Emisiju posle ručka i posle jedne pauze ponovo su sa nama tri šmekira sa pokrićem. Tri profesora, tri doktora, tri šmekira i to sve sa pokrićem i sa onom stvarnom diplomom i sa nekim godinama koje su na to utukli. I meni je beskreno drago. Sa nama je danas profesor doktor Nikola Čanak, profesor doktor Branimir Nestorović, profesor doktor Vesko Drašković i hvala vam puno na ovoj privilegiji da se okupljate u ovoj emisiji. A šta je tema? Prvo što najviše volim kod ovih gostiju, što nikad ne pitaju šta je tema. U stvari, pitao me gospodin Drašković pre 20 sekundi kad je krenula špica. Ne pitaju ko su drugi gosti, nemaju problem da gostuju sa bilo kim. Imaju svoj poseban rezon na svaku temu, imaju puno prava da o tome govore. Ja sam odlučila da danas govorimo o parama. Zato što se o parama priča apsolutno svuda. Svaka kuća po ceo dan i mnogo toga, a pre svega naše zdravlje, pa onda i vaspitanje naše dece, pa onda i odnos prema našim roditeljima je počeo previše da zavisi od toga koliko para imamo. Da budemo precizni i iskreni, koliko para nemamo. I sav stres nas odvlači od toga da imamo ideju da uopšte budemo veseli, zadovoljni i ispunjeni u bilo kom dobu dana. Nije to od uvek bilo tako, od uvek je postojala pohlepa i tako dalje, ali smo negde bili pametnije raspoređeni, posebno ljudi koji su imali tu privilegiju da žive u selu, da žive sa prirodom. Pomerila se i granica šta smo sve sposobni da uradimo zbog para. I evo, ja ću početi sa vama, sa profesorom Čankom. Nekada se zgadimo kada čujemo šta je neko uradio zbog para. Izdao sebe, poreklo, pretke, izdao svoju porodicu i tako dalje. A mislim da smo licemirni, zato što većina kaže sve ima svoju cenu, samo je pitanje iznosa. To je stvarno tako? Pa ne verujem da je tako, bar naše generacije nisu tako vaspitavane. Međutim, pare su od uvek, od kad su izmišljene, bile su argument moći s jedne strane, a onda su postale istovremeno i zakrpa za komplekse, pa su postale i nekakav flaster na propuste, na promašaje, na gluposti i tako dalje. I mislim da to šta pare znače sa aspekta količine i toga što si malo čas spomenula, možda najbolje definiše jedna konstatacija koju sam čuo u doba perestrojke u Sovjetskom savezu, znaš, kažu sreća nije u parama, već u količini. Nažalost, 90. godina kada je postalo bitno ono što je vidljivo, to je ono što kažu u Banatu, bolje biti lud nek ćelav, je varijanta gde je postalo važno da se izjednači to materijalno, to očigledno, ko ima veću kapiju, veću kvadraturu, ko nosi Versace gaće da se vidi da je uspeo u životu, nosi etiketu od gore da se vidi i tako dalje. Onda se sve to, da kažem, definitivno pokarabasilo. Onda smo dobili kontraverzne biznismene, jel da, koji su bili emocionalno inteligentni da koriste rupe u zakonu ili da prave rupe u zakonima. Ne mislim samo kod nas, to je generalno na Balkanu i šire, jel da, u bivšem Sovjetskom savezu i državama koje su iz toga iznikle. A opet, s druge strane, smo došli u situaciju da imate sada dvostruki aršin i dvostruki, da kažem, dvosekli mač. S jedne strane, mi stariji koji smo navikli da su neke druge vrednosti mnogo značajnije nego pare, mi se još uvek trudimo, bar da ako ništa drugo, ponekad zavirimo u taj retrovizor i da se prisetimo šta se sve moglo bez para. Ako si dobar đak, ako si dobar omladinac, ako si akcijaš, ako si dobar drug i tako dalje. I onda dođemo u situaciju kao Vesko i ja kad smo se malo čas vozili ovamo, kada sam rekao da mi je neko rekao da u 8. deceniji života ću morati da mislim kako da sastavim kraj s krajem, ja bih rekao to je nemoguće. Međutim, to je postalo moguće. Ljudi našeg kova vremena, pošto ova dva momčića ovde su malo mlađe, jel da, malo mlađi od mene, 2 i 7 godina, ali generacijski smo tu negde,
mi kao generacija smo bliži onoj tamo šerpi ili onom kotlu u nekakvoj narodnoj kuhinji nego mirnoj starosti i tako dalje, pri čemu, znate, taj cinizam, pre neki dan čitam u novinama, kaže penzioneri ne mogu sebi da priušte odlazak na more. Alo, koje Crno more? Mislim, pogledajte, nadmeću se lanci ovi radnji sa elementarnim namirnicama, nadmeću se ko će da da na odloženije plaćanje, da će na tri mjeseca, na 6 mjeseci, za hranu i to na čekove i tako dalje. A da vam ne pričam priču, kad je neko u takvoj situaciji koja gde ima odrasla deca su odrasla deca, ali imam 3 klinca na pragu puberteta gde u besplatnom školovanju samo za knjige je otišlo 70-80 hiljada dinara, a gde je ono što u tom uzrastu i rastu pripada i, nove, i patike, ne nove, nego bilo kakve i tako dalje, pri čemu još se nameštaju na penal Skorojevićima, odnosno njihovoj deci, zato što to nije firmirano, zato što to nije sad moderna boja ili ne znam šta. E pa tu ste sad ušli u taj ugao. Dozvolili smo sebi da nam Skorojevići nameću uspeh i onda je postalo nemoguće da nekome kažeš da si uspešan, a da to ne možeš da pokažeš kroz pare. I kada odbiješ pare, odbiješ odlazak u inostranstvo, odbiješ 2 posla napredovanja radi sebe, zdravlja, porodice i tako dalje, neću da biram reči, misliće, verovat će i tretirat će te kao da si budala. Moj slučaj. Prepoznajem se tu. To je kompleksno, znaš, zato što to je deo opšte stvari. Znaš, ti si prvo, ja uvek to pričam kad je moje društvo, ja sam imao ogromno društvo u Obrenovcu i bili smo neverovatno solidarni, do onog momenta kad smo završili fakultete i počeli da se zapošljavamo. Ovi što su dobili kao neka dobra radna mesta, ne znam, banke neke i tako dalje, oni su nekako se razdvojili to, što ja nikad nisam išao na te takozvane maturske, zato što već na prvom, ono, posle 5 godina, ovi koji su uspeli u životu znači imaju malo više love, oni su sedeli u jednom kraju i pričali o nekim stvarima, ovi što nisu uspeli u životu, oni sedeli na drugom kraju i gledali ove druge. I to je u stvari taj moment kad počne raslojavanje u društvu i to je potpuno jasno. Međutim, to je nekako i normalno ako hoćeš i prirodno. Nije prirodno nešto drugo što se kod nas dogodilo. A to je ono da su ljudi koji nemaju kvalitete u stvari najagresivniji u promociji novca. Znaš, zato što nemaju ništa drugo da pokažu. Znaš, mislim, ja stvarno moram da priznam, ja pošto ne pratim to, ali ja volim, to su i tvoje ove takozvane kolege, mada većina teško se može nazvati novinarima, ali tako. Kad ti gledaš te vesti, recimo, pa ne znam, ona je nosila haljinu od 22.000 evra. Kao prvo nije nosila haljinu od 22.000 evra, sticam okolnosti sam upoznao ženu koja u Beču drži butik preko puta opere, da naše pevačice kupuju second hand haljine koje su nosile neke celebrity i tamo. Znači, to prvo uopšte nije tačno, ali tako. Ali to stvara tako jedan osjećaj. Moja ćerka je išla, dok smo mi stanili u Beogradu, u elitnu školu. Nije važno koju, ali elitnu školu. I bilo je mnogo muke da je objasniš. Mislim da u odeljenju gde njene drugarice su dobijale za rođendan putovanje u Pariz, videokameru i tako dalje, da se objasni da to, mislim, jednostavno ne može. Mislim, i da mora sačeka rođendan da dobije nešto krupno i tako dalje i tako dalje. Jer kad imaš peti, šesti razred, znaš, ti nemaš te patike, ovo što kaže Nik. Znaš, te koje su čuvene patike, pazi, mislim, koje... to je must, kako kažu ovi influenceri. To je must, to moraš da imaš te patike. Meni ono što se sviđa, moram da priznam, sviđa mi se, to su Kinezi sa ovim fake markicama odličnu stvar uradili. Znaš, sad je stvarno muka. Ja sam imao prilike da vidim te skupe satove, Breitling, koji košta 100 evra kineski. I on je potpuno isti, znaš. Kaže, za 5 godina skinut će se ona pozlata, za 5 godina ću kupiti drugi od 100 evra, ali tako, znaš, ovoga. I to je prilično izjednačeno. Drugo, fake te markice, ali tako, ranije to bio novopazarski džins, ja se sećam, ja sam radio 20 godina u Novom Pazaru, išao svaki mjesec da kupim farmerke, ja sam kupao, ne znam koje tamo veše, kažem, imate te farmerke? Nemamo, kaže. Ja kažem, pa kad će stići? Ma kaže, to su iste farmerke, nego nije stiglo iz Istanbula nalepnica. Sada su stigle druge nalepnice, pa ćemo prišiti, znaš.
Jednostavno, to je deo opšte pojave u društvu gde smo upali u taj retrogradni tok. Znaš, kao jedno društvo nedovoljno formirano, stara pravila ponašanja su srušena u momentu, nova pravila ne postoje. Kad nema pravila, zna se ko najbolje napreduje, je li tako? Mislim, ljudi koji nemaju morala i koji nemaju skrupula. I onda isplivala cela ta jedna kategorija. To sve ne bi bilo strašno da mediji od toga ne prave celu priču. Znaš, ti kad gledaš, pošto ja sticam okolnosti, meni prođe veliki broj ljudi kroz ordinaciju i dece i svega ostaloga, odgovorno tvrdim da 95% srpske dece su izvanredna deca. A ti 5% zauzimaju sve kanale. Oni su na svim onim mrežama društvenim, razumeš, koje postoje. O njima se priča, o njihovim tim ludostima se priča. Ova deca, ja znam puno dece koje studiraju, uče školu vrlo redovno i tako dalje. Onda smo napravili sad da smo i školu obezvredili, je li tako? Znači, zato što možda završiš fakultet koji ti duša želi. Mislim, to više ne moraš ni da ideš, je li tako? Sad uplatiš novac, stigne ti diploma. Znači. I onda nekako, to je deo celog tog procesa obesmišljavanja svega. Ja mislim, lično to namerno. Mislim da nas se ruši ceo sistem. Jer ja sam pristalica, to je teorija zavere, takozvane, da prvo žele sve da sruše, da bi to novo što će naići bilo drugačije, je li tako? Znači, mora srušiti staro obrazovanje da bi onda smislio neko novo obrazovanje u kome ćeš lakše progurati to. Zato što nećeš imati eksperte, prave eksperte. Prave ljude koji znaju stvari, koje ne znaju vrednosti. Tako da je to deo jednog opšteg potapanja društvom. Ono što mi je milo, vidim da je to isti proces u svim zapadnim zemljama. Čini mi se da su oni još u gorem stanju nego mi. Ja pratim, recimo, te skandale vezane za američku takozvanu tu akademsku scenu, njihove profesore obračune na fakultetima ludosti koje se tamo odigravaju. Recimo, 25 koleđa Americi još uvijek testira studente na COVID i ne dozvoljava im bez maske da ovoga. Znači, sad kad je njihova agencija čak rekla, je li tako da je to besmisleno sve. Hoću da kažem, očigledno je neko procenio da bi se ljudima uspešno manipulisali, mora prvo da postanu, mislim, takvi zavisni od novca, potpuno zavisni od novca, jer egzistencija je u pitanju, naravno ako imaš decu, zavisni od sistema, to je druga stvar, i da praktično ne budu mnogo obrazovani, da ne bi ugrožavali tu takozvanu elitu malu obrazovanu koja će studirati na elitnim fakultetima. I to je deo procesa koji mi sad preživljamo. Hajde da vidimo, profesor, evo šta je pitanje. Smo mi u obavezi da, ovo što je profesor Čandak rekao, da nam se deca ne razlikuju i da im ostavimo nešto. Jer nije samo razlikovaće se patike i da vi uspete da se ne razlikuju patike. Razlikovaće se stan ili će se u tom stanu razlikovati kompjuter. Ili će se, jesmo mi u obavezi da uđemo u tu trku? Pa ne, mi nismo u obavezi da ulazimo u zablude. Pa utrčavamo u zablude onako hitro. Valjda očekujući događaj koji je praktično iznevereno obećanje i to je jedna vrsta marketinga. Kad pričamo o novcu, kao pojavi od Feničana pa do danas, novac je devalvirao. Zašto? Jer je bio potreba za bogatstvom i bogati ljudi žive u nesreći. A siromašni ljudi žive u nezadovoljstvu. Ja bi pre birao nezadovoljstvo nego nesreću. I to je, recimo, raskrsnica bez jedne nepoznate. Vi ako hoćete da budete duboko nesrećni, morate da budete i bogati. A ako hoćete da budete nezadovoljni, pripadajte narodu kojem pripadate. Bez obzira na vrednovanje, od Feničana, kako se izmislio novac, pa kako se okoristio novac, praktično on je devalvirao zato što je korumpirao interese, a zlostavljao vrednosti. I vi ste u zlostavljanju vrednosti došli da mi živimo sad primitivno. Nepismeni žive bogato, a pismeni su neupotrebljivi. Znači, novac je napravio totalnu inverziju. I sad, ako mi ne pogledamo tu zabludu, te strahove bogatih ljudi, mi ne možemo da istražujemo stres. Normalnom čoveku treba reći na početku svog života, nikad nemoj da budeš bogat. Budi inspirisan, budi čovek. Ako ti se desi bogatstvo, probaj da ga podeliš s onim koji ga zaslužuju. Bo novac ima vrednost ako se podeli, ako se investira, reinvestira. To su ekonomske kategorije. Kako on ima vrednost u primitivnim sredinama? Da ga imaš i da ga ne daš. Da bi razlika bila veća, ti moraš da manje imaš. I sad smo dobili apsurd. Dobili smo ekstremno bogate ljude, nepametne. Nepametne. I dobili smo pametne ljude, neupotrebljive. Gde je to novac? Ne postoji. To je zabluda.
Sad kad hoćemo da osvežimo ovaj narod, naš napaćeni i mi, iz siromaštva, da progovorimo kako treba, mi govorimo matematičku formulu. Mogu li oni ljudi koji su pokrali siromaš po zakonu, da vrate 10% da ovaj narod koji je siromašan živi normalno, a da bogati imaju bogatstvo da nisu oštećeni? To je pitanje, znači, ovog veka. Mi smo u jednoj priči koja je veoma tačna. Kod nas se nalazi i bogatstvo i siromaštvo. Siromaštvo je nastalo zato što je uvećano bogatstvo nesrazmerno. I desilo se bogatstvo koje se takmiči sa svijetom, a imate zemlju koja štampa novac na Ameriku za evropsko tržište. I to je roba. I mi sad ne smijemo, mi imamo štampariju koja može da štampa sam novac ovu topčideru. Što mi ne bi oštampali po 2-3 miliona svakom građaninu i pustili ga u svijet? Znači, novac je nesreća. Ali sad vrednosti zaboravljamo život kao svetinju i kao vrednost. Gdje je tu život? Ako je zadovoljstvo u novcu, nije. Nesreća. Ja nisam sreo bogatog i srećnog. Ne znam da li ste vi. Zbunjenog, uplašenog, tužnog, nesrećnog, svi. 100% je bogat nesrećan. Ne može da kupi ljubav, ne može da zasluži ljubav, ne može pažnju. Sve mora da plati onim nemanjem koji tu ljudi imaju da mu glume zadovoljstvo da bi on bio srećan. On je jedan klon svog kapitala. Da bi se pomoglo i bogatim i siromašnima, treba biti pametan. Za pametan ovaj razlog treba da učite. Treba da imate neku školu koja je vredna, ne koja je kupljena. Mi smo do te mere devalvirali potrebu za znanje. Da kupujemo diplome, kupujemo profesore. Nemaju profesori od čega da žive, kupujemo ih. Nemaju lekari od čega da žive, kupujemo ih. Oni počinju da rade za tuđe interese, za naše propadanje i za interese, ako ćemo, ovaj, mafijaških organizacija kao što je farmacija, kao što je lobby. Mi smo čuli sve neke teške teme. I sad naši ljudi bogati pripadaju nekim klanovima bogatih ljudi. Nalaze se na listi. Pazite, bogatog sveta. Meni je to lista za neuropsihijatriju. Nije to za listu bogatih. Jer ne možeš ti biti bogat. Ne može Rockefeller da bude bogat, Amerika recimo da bude slaba. Ne može ni jedan bogati čovjek da bude bogat u sredini koja je siromašna. Srbija je mala. Mi smo mali. Mali, kako? Pa mi ne smijemo da budemo ni bogati ni siromašni. Nama je data samo nota normalnosti. Aj budite normalni po evropskim zakonima. Hoćemo. Živite normalno. Hoćemo. I niko nam to ne bi uskratio. Međutim, pojave se nenormalni pacijenti koji će budu bogati. Uzmimo, recimo, sad najbogatije ljude, da idemo test znanja, test inteligencije, svega ćemo biti smanjeno. Test agresivnosti, poklepe i dijagnoza u psihijatriji izražen. Znači, patološki tipovi vladaju velikim novcem. A siromašan narod gaji strpljenje i stvara šansu. Dobiće je. Dobiće šansu za šta? Da, za život. Jer se, ne možete vi pojesti 6 hamburgera. Ne možete vi da obujete 300 cipela. Ne može čovjek koji se pojavi da je više na njemu nego što je vrednost stana. Nije higijenski. To je prostor mentalne higijene. Ako vi možete da nosite sat od 500.000 evra, šta je to? To je dijagnoza. Vreme i na mom i na njegovom satu je isto. Gdje smo krenuli? Svak svojim putem. Nije isti. Znači, ona busola, ti tamo, ja ću ovom. Zašto? Ne možemo zajedno. Kad se setiš mene, dotrči da ti pomognem. Znači, kod mene ti je pomoć, jer nemam pare. A ti imaš pare, tebi treba da se pomaže. To su invalidi. Mentalni invalidi, duhovni invalidi. Dešavaju se pokajanja u vidu sponzorstva, davanja, deobe. I to izgleda nekako mučenje. Ne kod nas. Ja ne znam ni jedan primjer da je neki naš tajku nešto krupno dao. Milion evra, recimo. Je li ima takav? To Nole daje. Nole daje. Da ne mešamo dobre ljude u izazovu razmišljanja poremećenim socijalnim odnosima. Izvini, ali samo ovo što kaže da je dijagnoza, to se slažem. Ima onaj primjer onog ruskog milijardera koji je bankrotirao i izgubio 4 milijarde, koliko ima, ostalo mu samo 36 miliona dolara i on se ubio. Jer šta će s 36 miliona dolara? Zato što je to bolest, ovo što kaže Vesko. To je bolest i on kad nema taj novac, sjećate se onoga iz Simpsona,
kad onaj Mr. Burns nije više milijarder, nego milioner. Sjećate te epizode? Ne. On je mu je pala ispod milijarde, pa ima 999 miliona, oni ga prebacuju, oni milijarderi s jedne strane zida, ga prebacuju kod milionera. On plače, viče, ja sam milijarder, majke mi, vratit ću se. Znaš, to je to u stvari, to je pripadnost eliti. Oni to doživljavaju da su elite jer imaju novac. Daleko od elite, to je dijagnoza. To ali mogu da razumeju da ih drugi ne vide tako? Dakle, vi imate mnogo više iskustva i mnogo više poznanstava i putovali ste, ali oni mogu da shvate da postoje ljudi koji, pa neka nazovu budale, ali... Mislim da oni to veoma dobro znaju. To znaju. Je moje lično mišljenje. Ja sam imao prilike da kod mene dolaze jako bogati ljudi. Zamisli ti, recimo, bio je onaj Top Gear, moja omiljena emisija, dok je bio onaj... Voditelj, da. Da, onaj simpatičan lik. Koga su strašno napadali i on kaže u jednoj epizodi, kaže bio sam u Londonu i vidio sam kako prolazi Maybach, je li tako, ona najskuplja kola, i kaže pet poljskih vodoinstalatera. Kaže, ta iskrena mržnja koju su oni osjećali prema njemu, kaže, je neverovatna, je li tako? Znači, kako ti možda budeš ovo što kaže Vesko, srećan, svi su nesrećni oko tebe? To mora biti psihopatija, jer psihopatija ima one tri osobine, je li tako, narcisoidnost, makijavelizam i sve, i nedostatak empatije, to je četvrta. Nedostatak empatije, ti u stvari želiš da te mrze, jer kad ti zavide, oni te mrze, ali tako? Znaš, ovoga. Ja sam to 100 puta pričao, meni je to bilo interesantno, gledaš one jahte, sad sam opet bio u Porto Novom, i gledaš one ogromne jahte i oni sede tamo na jahti. Preplovili okean sa 12 članova posade, koji ih mrze, rade za 1000 dolara, i onda sediš na jahti sa isti ti 12 ljudi koji te mrze, neće sićeš s jahte, jer kad sićeš s jahte, meni je to bilo interesantno što sede na jahti. Vidao sam jednoga, on je jedno obično čičište ko nas, da izvinu ova dva mladića oko mene, jedno obično čičište, kad siđe sa jahte, on je ništa. On je jedan starac, možda sa nekim bogatim satom i tako dalje, on mora sedi na jahti da bi ga ljudi mrzeli. Mislim, koliko je to bolesno, mislim. Znaš, jer svi prođu, kao vidi kako ovaj uživa, pije šampanjac na jahti. Ej bre, 6000 km si preplovio preko okeana, Amerikanac neki, i sediš na sopstvenoj jahti. A to blesavo, mislim. Pa to je kući kao da se ostao kući u dnevnoj sobi. To nigde nisi putovao. Oni ne putuju u stvari. Oni idu naokolo da ih ljudi mrze. Da se prikazuje. Da li smo u obavezi, pomenuli ste decu, da li smo u obavezi da im izjednačimo patike sa tim koji nisu u pravu, da im ostavimo nešto, da ih obezbedimo? Mislimo ka tome, moramo da im obezbedimo, da im ostavimo kuću, da im ostavimo stan. I onda i ne poznajemo, ali stvarno ne poznajemo tu decu. Nismo tu kad padnu, kad poderu koleno. Nismo tu da se posvađamo pa da se pomirimo. Nismo nikad tu da ručamo. Ali, slušaj, sine, ostavila sam ti, kupila sam ti garsonjeru, stan, kuću. Pa dobro, to je to što je Vesko malo čas rekao. Činjenica je da one stvari koje su krucijalne u životu, one se ne mogu za novce kupiti. A većina misli da može time da popuni upravo te rupetine koje zjape u životu savremenog čoveka. Samo korak nazad da se nadovežem na ono što je malo čas rečeno. Mi smo od 90-ih proživljavali, još uvijek proživljavamo tu prvobitnu kumulaciju kapitala, onog sirovog kapitalizma koji se ispodešavao još pre par stotina godina na tlu Amerike i tako dalje, na tlu Evrope, gde taj cilj koji opravdava sredstvo je više nego prisutan u varijanti u kojoj imate jednu paradoksalnu situaciju. Mi smo imali kapitaliste, ali ti kapitalisti su bili empatični, ti kapitalisti su ostavljali zadužbine, ti kapitalisti su bili uzdizani od naroda i radnika koji su kod njih radili i tako dalje. A mi smo sada došli u jednu paradoksalnu situaciju gdje je ta trka za kapitalom rezultirala u tome da smo mi sada porobljeniji nego što smo ikada bili. Jer ranije je bio neki neprijatelj koji je nešto teo da mi okupira zemlju i tako dalje, pa neki dali sa zvezdama, petokrakama ili kokardama, ali su se borili protiv tog neprijatelja. Vi sada imate umjesto lanaca, od kojih još i možda se oslobodi, umjesto ropstva, od koja može se digne neki Spartakov ustanak i to, vi sada imate situaciju gdje globalizacija i taj slobodni tokovi kapitala su rezultirali u tome da sada vi imate samo iz jedne zapadnoevropske zemlje preko 400 preduzeća u firmi u ovoj zemlji, našoj jadnoj Srbiji, gdje
sutra zbog nekog dešavanja na Kosovu, zbog nečijeg istupa u Ujedinjenim nacijama, bilo kakve budalaštine, ja, dovoljno je samo da njihova vlada ili oni reše da će se povući odavde. Ja. I sav taj naš svet koji je jedva dočekao da ima platu da bi mogao da digne kredit, da bi mogao da ima maloletni automobil, ja, da nije star 20 baš godina i tako dalje, ili da priušti da ode u neki apartmančić za neku siću u Grčku, ja, pod uslovom da ga ne najure požari i ostalo, ja, taj je gde? Taj će ostati bez kuće koja je bila roditeljska ili je nasljeđena ili je krvavo neomaltarisano useljena, ja, zato što je morao da garantuje time i tako dalje. I naravno, postoji onaj paradoks koji meni nikad neće biti jasan, a to je, znate, imate bogate ljude koji nemaju vremena. To je svetska boljka. Ja? U trci za kapitalom, za zaradom, za očuvanjem toga i tako dalje, nema vremena, a onda mahom njegovo bogatstvo koriste njegovi potrci, njegovi šoferi, bodyguardi, kućne pomoćnice i tako dalje. Ja? Onda imate situaciju da ima ljudi koji nemaju posla, jel da? Koji imaju puno vremena, ali nemaju posla, nemaju para. Ja? A na Balkanu to ne važi. Ovdje ljudi bez posla, bez para i kad im ponudite posao, oni nemaju vremena za to. I činjenica je, u jednoj od emisija si imala tu temu prošle nedelje na temu stranih radnika i tako dalje. Ja? Tamo u selu gdje ja živim, pre neki dan ja sam oslovio neke ljude što su sa prikolice sortirali ovu crvenu papriku i to, i shvatio sam da oni ne znaju srpski, oni nisu odavde. Nisam sigurna da li postoji sredina, ali demantuju me uglavnom ljudi koji žive po selima. I tu se negde zadržalo, ako ništa drugo, postavlja se 100 u neko doba dana. I hteo, ne hteo, nema tu neke pekare da ćeš jesti napolje. Nema načina, nema druge nego da dođeš kući i da sedneš za sto. To je postala privilegija ili sela ili, ajde reći ću, bogatih, mada ne verujem da je njima to bitno. Postoji neki red, red u životu i da. Na redu je i da se jede. I na redu dođe da se radi i da se strepi i da se gaji. Ono što je interesantno, sve što je pametno je besplatno. Znači, to apsolutno nema nikakvu cenu. Da bi zaslužili da dobijete pametno, morate i vi nešto da uradite, to je učenje. Morate da prihvatite pametan predlog, ne da ga kupite. Da ga prihvatite. Kako da ga zaslužite? Vašim mentalnim prostorom. Vi budalu, ako učite intenzivno, postaćete deo nje. Ako budala počne da uči od vas, ima šansu da ne bude budala. Ko će tu da istraje? Je li mu bitno da ne bude budala? Budali je izuzetno bitno da bude budala i da ima društvo. Ako ima pare, on će da investira u to. Iako malo imamo želje da se provedemo, mi se malo pobudalimo, što bi rekao naš narod, i provedemo. U tom provodu učinili smo društvu sponzoru i budali za jedan naš intermeco u radoznalosti kako se to živi drugačije. Nema smisla, nema sadržaja, nema kulture, nema vrednosti. Za vrednosti potrebna pamet. Ne možete stvarati vrednost onako. Za pamet je potrebno učenje. Za učenje je potreban sistem vrednosti. Gdje je kultura i prosveta dominantna. Gdje bi zdravstvo trebalo da odmara sa zdravim pacijentima i da neguju život, a da ne ove dijagnoze. Dijagnoze su profit. Budala je ozbiljan profit. On pravi takvu štetu interesa da recimo u njega stvarno se dosta investira. I kad napravi svoju banku i kad napravi svoje carstvo, on samo ne želi da se odrekne da je budala. Jer sve investirala je taj format, recimo, da negdje dobijete čisto inspiraciju, šta postoji u glavi takvog čoveka. A da se zove iole znanje. Iskustvo da, znanje ne. I on iz svog iskustva, potrebe, pohlepe, poremećenosti, stvara vrednosti društvene što ih investira, i pravi dominantno popularnost budalaštine, koja je savremena kultura koja je nagovorena čoveka da mora da je sluša, ne mora da je živi. Ono što ste rekli, deca su pametna.
5% dece pravi 100% sliku o lošoj omladini. Ma nije dobro. Nije dobro. U Srbiji se zadnjih 50 godina, posle onog getoa zatvora komunističkog, razvijalo ekstremno bogatstvo, ekstremno siromaštvo. Neregularno. Nije korektno, nije fair, nije moralno. Da se recimo desi bogatstvo preko noći, nestvaranjem, mi možemo pomenuti bogatstvo Luke Ćelovića. I da kažem jednostavno, to je čovjek koji je zaveštao pola Beograda, ulagao je svoj novac i kontrolisao je kredite ko uzima. Kogod je išao u kockarsku radnju, u bordele, uzimao mu je sutri dan kredit, jer nije čovjek, nije ličnost, nego je poročni lik. Znači, poroci su određivali stepen poverenja, a rezultat se delio. Danas imate tu izraženu poremećenu vrednost, pogotovo poremećena vrednost malih sredina. Nismo mi veliki. Mi ni na globusu ne možemo iglom da pokažemo gde smo. Ali smo deo svijeta kojem pripadamo značajni. U sportu, u kulturi, u nauci. Hajmo da se zapitamo sad, gde smo mi to stali zadnjih 30 godina u kulturi? Mi sad izmišljamo nagrade, izmišljamo ljude sa nagradama, da bi trajalo neko vreme nagrade koja je bila namenjena ozbiljnim ljudima. Znači, sad imate problem da nađete nekog Andrića, vjerovatno. Njegoša, da mu date nagradu. Ali tu nagradu možete da vređate. Imate pravo, zašto? To je marketing. I sad ako u vrednosti sistem nastavimo dete, njegovu ličnost i njegovu zaštitu, od bogatstva pre svega, a da mu otvorite kompletan program usvajanja znanja, da mu se razvije svest i da postane ličnost, vi nemate nikakvu šansu. Bogatstvo će propast. Ono je planirano da nas osiromaši i da se uzme. Te banke će se zablokirati, ostaće te pare. U vreme stare Jugoslavije ljudi su imali onim paketima, one dinare, ništa nije valjalo preko noći. Novac je vredan ako ga vi koristite u stvaranju vrednosti. Ako ga vi stvarate u stvaranju nevrednosti, on je zlo. I on je ozbiljna narkomanija patoloških poremećenih ljudi koliko imam. Ne koliko vredim. Pametan čovjek kaže koliko li vredim. Šta mu trebaju? Bar tri pameta da mu potvrde. Ne može jedan. I tri se dogovaraju da ga stave u društvo pametnih. Vreme Sokrata. Ne možete vi biti pametan ako ne učite i ne možete biti pametan ako vašu pamet nije prihvatio pametan. I rekao, imaš smisla. Danas je recimo nepamet dobila dimenziju šašavosti, popularnosti i, hvala Bogu, neupotrebljivosti. Neprijateljstvo negacije svega što je normalno je dovoljno samo sebe da potroši. Prijateljstvo nezadovoljstva treba stvarati u vaskrs čoveka u današnjem vremenu. I verujte mi, to je matematika bez jedne nepoznate. To je savjet svakom čoveku koji želi da bude normalan. Ništa drugo, samo želi da bude normalan sa svim svojim manama. Jedan predlog, jedan razlog, eto početak. Želi da bude normalan. Imamo drugu krajnost. Mislim da nikada u istoriji nije postojala tolika sramota od siromaštva, od nemanja. I drago mi je što ste počeli s ovom pričom o maturi, dakle kad su počeli društvo, dobro društvo, da se razilazi po tome koliko zarađuje, jer kao da više nemaju zajedničkih tema. Isto je počelo i sa pozivanjem u kuće. Stid od materijalne nemaštine, a priznaćete koliko ste najpametnijih ljudi upoznali, plemenitih, ne samo pametnih, plemenitih ljudi upoznali u vrlo, vrlo, vrlo skromnom okruženju. Pa, to je mnogo teška tema, zato što ovako kad mi pričamo ispada da je plemenito biti siromašan, siromaštvo je bolest, ja to stalno pričam. Siromašni su, 4 puta je češći rak kod siromašnih, 4 puta češći infarkt. Ja poludim ovo kada ovi počnu da pričaju kao bolesti modernog doba, infarkt kao menadžerska bolest. Menadžeri, zna se, ne umiru od infarkta. Umiru portiri, umiru vozači, zato što su stalno u stresu da li će moći da plati, da li će moći da plati račune itd. To je statistika. U velikim američkim firmama na jednog menadžera sa infarktom dolazi 4 portira. To je statistika. Recimo, medicinske sestre 6 puta češće umiru od raka dojke nego direktorke klinike ili profesor, je li tako? Prema tome siromaštvo je bolest. Međutim, ono što je problem u ovim, ovo što je rekao Vesko, mi smo naglo, pa i Miki rekao isto, znači mi smo naglo prešli iz jednog sistema. Pazi, ja nisam bio član Saveza komunista, znači imam pravo da procenjujem realno taj sistem.
koji je imao tu ideološku jednu zaslepljenost. Ali je bio socijalan sistem. Nije bilo moguće, recimo, na primjer, firma mog oca je svake godine slala decu 3 nedelje na more. U Biograd na moru, to su bile kamp kućice, neke od šper ploče, ali su bile kamp kućice, na moru 3 nedelje hrana i prevoz obezbeđen. Pazi, 3 nedelje. Bilo i na Zlatiboru, posle su imali neke kućice, znaš, koje niko nije teo da ide, tamo su se smrzavali, tamo kako je ona šper ploča, tamo smo se smrzavali. Ali mi smo naglo prešli iz toga sistema, mi smo prihvatili zaštitu kapitala. Znači, naši zakonodavci od 2000. godine štipe investitore, takozvane, sumnjive likove isto tako, jer pazite, što bi neko dolazio u tuđu zemlju? Ne bi pravio u svojoj zemlji fabriku, nego bi pravio ovde. Pa zato što mu se isplati. Zato što, ja to stalno pričam, kaže, uvedite sankcije Rusiji. Tog momenta kad uvedemo sankcije Rusiji, nema industrije. Jeftin gas nema, svi će da odu. Mislim, oni dolaze što je radi jeftin, što su zaštićeni od poreza, jel tako? I zašto što su imaju jeftine energente, ne dolaze oni što nas vole. I obično donose ovde prljavu tehnologiju, jel tako? To je uobičajena stvar. Mislim, to za onaj Rio Tinto piše na sajtu Evropske unije da ta teritorija će biti žrtvovana zaradi proizvodnje litijumskih baterija. Piše na sajtu Evropske unije, to sve lako proveriti. Hoću da kažem, mi smo bez ikakvih zaštitnih mehanizama za takozvane obične ljude, one, kako se zove, vulnerabilne populacije. Zna se ko su vulnerabilne populacije, stari ljudi, jel tako, bolesnici, deca. Nikakav mehanizam zaštite nemamo. Mi imamo, po nekim podacima, ogroman broj dece koje nemaju 3 obroka u toku dana. Jel tako? I ne vidim da se neko uzbudi oko toga. Znači, sad kao dolaze izbori, pa kao besplatni udžbenici. Mislim, to je divno. Mislim, sjajno to što su samo u Beogradu, jel tako? To treba da bude zakon u Skupštini. Opet se vraćam na to. Znači, deca ima da jedu u školi. Ima da dobiju 2 obroka u školi. Ako idu pre podne, doručak i ručak. Ako idu popodne, ručak i večeru kad pođu. Besplatni udžbenike. Kako nema novca? Ja ne mogu da verujem da nema novca. Mislim, izvini, kako nema novca? Pa mi zidamo nacionalni stadion 800 miliona evra. Pa sa 800 miliona evra mi možemo... Što hoćeš da uradimo? Mislim. Nego jednostavno, prioriteti su nam pogrešni. A to je malo i sirotinski. Znaš, mi smo krenuli od niske tačke, mi bi sad odmah imamo nebodere, autoputeve, brze pruge, sve bi hteli da imamo. Ništa nije rađeno 30-40 godina. A ništa ne treba? Koliko nam treba, ne treba, to treba neko da proceni. Ali recimo, pošto ja slučajno sad idem češće, ovaj recimo Miloš Veliki je preko nedelje prazan. Mislim, da se ne lažemo, on je prazan. Samo vikendom ima puno automobila. Znači, pitanje je koliko je to rentabilno. Sad kad bi neko stavio računicu, koliko je to rentabilno. Mi nikad nismo videli koliko su ti autoputevi rentabilni. Koliko će tu u stvari biti saobraćaja. Znači, i onda smo mi u stvari naglo prešli u taj sistem u kome nas ne interesuju siromašni. Ako je tačna ta statistika, ja sam to pre neki dan pročitao, to možda potvrde ovi ljudi, neko je rekao, mislim da je Branko Dragaš rekao da Srbija ima 44 dolarska milijardera. I nekih 30 i nešto hiljada, nešto mi je izmakla cifra koliko je bilo, dolarskih milionera. E to je ovo što priča Vesko. Znači, jedna grupa ljudi otišla u milione, ne zna šta će s njima, jedna grupa ima penziju 28 hiljada, isto ne zna šta će sa 28 hiljada. I mi mjesto da se sad okrenemo i kažemo dobro, mislim, sad sve je to lepo. Ajmo sad neki socijalni program. Ajmo neki socijalni program. Zna se kako se štite penzioneri. U Nemačkoj je pričaju mi pacijenti moji strašno poskupila struja. Nemačka država kaže penzionerima, odaberite 2 mjeseca u godini, država će vam platiti struju. Recimo, kad su najveći računi. Je li tako? Zašto to kod nas ne postoji uopšte? Znači, to deči dodatak, neka mizerija, 5.000, 10.000, mislim. Znači, treća stvar, stipendiranje talenata. Stipendiranje talenata. Mesto da razvijamo talentovanu decu, mi ubijamo volju njima za životom. Ja sam to 100 puta pomenuo. Moja pacijentkinja koja je osvojila 2. mjesto na Šupenovom onom recitalu u Varšavi, odmah je prišla danska ambasada i ponudila je do kraja školovanja, znači konzervatorijuma i magistrature, da živi tamo državljanstvo, smešte za nju i za roditelje. Ne možemo više da dozvolimo da nam odnose najpametniji, jer znam ja da oni smetaju ovima koje Vesko priča. Ali moram malo da vam dodam, ako mogu, samo jednu rečenicu. Da razlikujem. Ajmo, pa moramo na reklamu. Bedu i siromaštvo. Beda je bolest, a siromaštvo je inspiracija i jedina šansa. Jedina šansa. A posle mogu da pričam zašto. Jer to su blaženstva. A beda je stanje. Često ćete naći bedu i među bogatim. Ja, to samo da ljudi ne shvate da ako nemaju, da ne mogu.
mogu i više vrede, zato što nemaju. I sad onaj najteži deo, a to je kada se sekiramo zbog para i nije to zbog para. To je zbog, ja kažem, ovdje smo se i u najgorim emisijama šalili da je razlog kancera u poštansko sanduče. Dakle, niko više ne dobija ni razglednice ni pisma, nego imamo taj strah i stres čim vidimo da nešto viri. I onda ti neko kaže nemoj zbog toga da se sekiraš, trošiš zdravlje, nećeš doživjeti da budeš baba, deda, nećeš doživjeti da vidi, razbolećeš se i tako dalje. I mi bi voleli da smo veći od toga. Sigurno da ima istine u tome. Sigurno da se jedemo zbog nečega što možda i nije vredno toga. Ali nam je teško da se izuzmemo. Završila sam onaj prvi blok upravo sa tim. Dakle, kada neko, taj čovjek koji se našao u toj situaciji, kad je rekao sve mi je palo na pamet, mislio da je gotov život. Sve mi je palo na pamet, samo nisam ni mikrosekunde, ni stotinku nisam pomislio što nisam radio još 3 dana, što nisam zaradio još 2000, još 5000, a sve ostalo sam se, kaže, kajao, falilo mi je i zabolelo me. Jel treba tako nešto da se desi? Near-death experience, da bi shvatio da, i kako uopštelom da vaspitavamo decu, dakle, vi ste rekli, ne može da se trka, niti može da bude u ravni, ni sa patikama, ni sa procesorom, ni sa kvadraturom, ni sa čim, kako da ga naučimo da ne čini to život, da će to da crkne? Vidi, postoji kapitalizam i drugde, to je generalno u svetu prisutno. Pa od njih smo negde i dobili. Ali slojevitost društva tamo je, ajde da kažem, ako bi uzeli čak ekstremnu varijantu, mogli bi da napravimo neku analogiju sa Indijom, pa kažemo kaste. I mešanja nema. Međutim, kod nas se desilo da smo mi, bar starije generacije, mi smo tamo negde do 90-ih godina, mi smo bili svi isto. Drugarice, drugovi, ovo što kaže kolega, išli smo pa s Crvenim krstom, pa sa tatinim sindikatom, pa od Čeka kupili tako je studentske organizacija, pa studentska ona karta, pa putovali, pa ovo, pa ono. I onda se odjedan put desilo da ti isti ljudi iz našeg okruženja su iskočili u materijalnom. I naravno ima oni koji se nisu snašli. Jer ja često kažem tamo kad držim seminar i to, pa neku ženu koja vidim da ima džerdan, ja prozovem na binu, pa kažem vidite ove kuglice tu, to je moda, to je trenutak, to je, ajde, istorijski trenutak, dnevna politika, nije bitno. Ja? Međutim, ono što daje kontinuitet, ono što daje smisao svemu tome, to je končić koji se ne vidi. E, činjenica je da taj končić je ono o čemu mi pričamo, da to mora da postoji. A sad vidite, da se neko, ajde, u tom mešanju, pa sada gleda, pa onaj tamo ima patike, ne znam kakve, a ja nosim tatine šangajke od pre 40 godina, ni pojada. Ali, varijanta, medijski pritisci, prvo, gde u 99% naslova je zamena, pa se iskazuje u dinarima kao da su euri u pitanju, kad su honorari u pitanju, kad su u pitanju pošto nečija tašna, koliko nečiji sat i tako dalje, onda se afirmišu neke nakaradne vrednosti. Šta ja da kažem mojim malim čerkama? Ja, učite deco pa ćete ne znam šta. Ako idemo tamo, ima kraj Novog Pazara, u Banji ima sjajne ćevapa i to, i vozi nas taksista, idemo na ćevape. I on sada meni, ali dovoljno glasno da i oni čuju, kaže, e, znaš, ovde dolazi i prostituiše se ta i ta. Ovde peva ta i ta, pa ne znam šta joj rade i tako dalje. A onda one uzmu pa u novinama, odnosno na internetu, nađu da ta je ne znam šta i da ona za jednu noć zaradi onoliko koliko njihovi tata i mama ne zarade za 6 mjeseci. Pa kako im objasnite onda da ta što zaradi, da to ne treba da se radi. Kojim rečima? Stvar je u tome što ja imam jednu privilegiju, a to je da, privilegija, supruga ne može nađe posao pa je nezaposlena, pa je s decom sve vreme, a ja opet kao neki freelance koji mora da zaradi bar 5 puta više nego što mu je penzija da bi mogao da hrani petoro usta,
ipak organizujem svoje vreme, pa ja radim, pišem, spremam predavanja noću kad oni spavaju, a preko dana se bavim njima i pravim taj kanapčić gdje oni prepoznaju te vrednosti, zato što ja imam imenom i prezimenom primjere upravo ovoga što je Vesko pričao, silno bogatog, vrlo bednog, vrlo nesretnog sveta, gdje sam imao jednog neuspelog đaka koji mi se nudio na coaching, koji je ovdje neka faca i tako dalje, koji svaka dva sata mora da šmrcne kokain, jer u protivnom ne može da iznese dan i tako dalje. Malo smo, pošto ja ne znam, a znam da vas trojica znate, pa moram da vas pitam. Je li to cena imati bogatstvo? Ispalo je po ovome da oni robuju više nego mi koji radimo za platu. Je li to stvarno tako? Ne, ili oni... Nije stvar u bogatstvu. Stvar je u onome da Bog da imao pa ne imao. I činjenica da taj strah je najgori. Strah od samog straha. S druge strane, to su neki krugovi koji... Znaš, kada pratiš, da kažem, razvoj tog nekog sveta, a imao sam prilike da ih izbliza pratim decenijama. Ja? I kad su dolazili kod mene na jelo, zato što nisu imali šta da jedu, ja? I kada su po kafanama ili bordeljima ili usred nedostatka dokaza nešto stvarali, ja? Činjenica je da taj njihov pređeni put ima dve osobine. Jedno je, to su, da kažem, likovi koji nemaju šta da izgube na putu penjanja. Zato što nemaju oni, ne znam, kakvu porodičnu tradiciju ili, ne znam, ponosi diku, pa ih je sramota da to izgube. Ja? Ali to njihovo pentranje i status, gubitak toga je za njih gubitak svega. I tu je suštinska razlika. Sad smo došli do toga ovako. Onda ne treba niko, čak i ako stekne neku lovu, a primamljivo je, svi idemo ka tome, volimo taj osjećaj. Ne treba da menja navike. Možda je tu lek. Izvini, ja sam na jednom seminaru testirao, bili su bogatuni. Testirao sam. Rekao, dobro, pazi, to su ljudi koji su i u ovoj kategoriji milijardera, što Branko Dragaš reče. Ja? Varijanta. Koliko para treba da zadovoljiš sve svoje potrebe, a da ne promeniš način življenja? Pazi, to su smešne pare u odnosu na ono što oni imaju i čega se drže, zato što onog trenutka kad uđeš u to, onda je to centrifuga iz koje nema napolju. Onda, da bi pripadao tom krugu, moraš da budeš tu. Imenom, prezimenom. Znači, bio prisutan krug kod čoveka koji je kupio avion, nije se dešavalo ovdje, znači, nije kod nas. Čovjek je naše gore list. Kupio avion za 14 miliona dolara, koji iz svoje kancelarije, iz zgrade u kojima kancelarija, dogledom gleda ženske koje se kupaju u hotelskom bazenu i šalje avion 90. godina, šalje u Ukrajinu da dovede za provod prostitutke. Pazite, tog čovjeka znam kad je bio vrlo normalan i vrlo običan i kada smo sa Mikom Antićem sedeli na kraj sveta i jeli riblji paprikaš. Pa to je već hoću da kažem to u prilog ovaj da to je način da se testira. Isto kao što sam sretao ljude koji su bogatuni, a koji nikada ni po čemu nećete vidjeti da je to. Pa u Novom Sadu postoji porodica koje su oduvek bogati, koji su kooperanti sa vodećom svetskom firmom, da, koja pravi teška vozila i tako dalje. Vi nikada po garderobi tih ljudi, po ono što voze i to nećete reći da su to bogatuni. Jeste, ali to je upravo ovo što sam teo kažem. Ovi naši su novo bogataši. To je velika razlika. Velika je razlika oni koji su se rodili, znaš. Pa dobro, i vi ste stekli neuporedivo više od onoga sa čim ste rođeni. Dakle, po svim pravilima vi bi trebali tako da se ponašate. Mi znamo da je u novinama pisalo, mi smo se čak i čuli tad tih dana pre godinu, dve, tri,
profesor Nestorović, sad parafraziram, ne znam, propao, pije pivo ispred Rakstora. On kaže, pa to je moja ekipa. To su moje komšije, ja stalno pijem, ja stalno stanem s njima, oni su uvijek ispred prodavnice, ja stojim s njima 50 godina. Dakle, vi bi trebali drugačije ja da se... Ja najviše volim to, znaš, ja na pijaci mnogo patim što su mi srušili pijacu. Isto, viđen na pijaci, viđen s korpom, viđen s cegirom. Mnogo patim što su mi srušili pijacu u Obrenovcu, rekonstruišu, pa imao sam tamo ti na tezgama, pa popijemo rakiju i tako dalje. To je, znaš, vidi, život je, to je taj problem nezrelih ljudi koji... Kad osete novac, oni potpuno odlepe i postanu zavisnici od novca. Pa pošto to, kako je rekao Bob Marley, novac nije konačan broj, uvek ima nešto još, je li tako, mislim, onda oni u stvari to, znaš, žele da se ističu na taj način. Znaš, ti u životu mora da odrediš šta želiš. Ja sam baš počeo onako, sad na što bi rekli. Znači, mislim, otac trgovac, majka domaćica, vrlo skromna primanja, posle otac umro, pa još gore, je li tako, porodična penzija, onda su bili usporni padovi, sad zarađujem više nego što mi treba. Ali tako. Mogli bi više i nije da vam mogu nije bi još nuđeno. I više, mogao bi da reklamiram, da uzimam pare od reklama, od ovoga, ovoga, zato što sam ja odlučio da je meni ovo fantastično. Znači, ja sam vrlo zadovoljan kako sad trenutno živim, meni je super. Dok ne uvedu porez na zadovoljstvo, zato što ja sve što radim, sad radim za lično zadovoljstvo. Više ne radim da nekog impresioniram, mislim, baš me briga šta ko misli o meni. Znaš, bila je smešna situacija. Ja sam juče, žena smo bili na rudniku tamo gore, kupio sam neki kućerak i idem u samouslugu i kažem, neće, veli da takav da ideš, mislim. Znaš, ako šta mi fali, bila neka trenerka, onako ofucana. Mislim, ja to nosim po kući, ne razumem, sad treba se preslačim, feniram, mislim, i tako dalje. Izvini, meni je malo nenormalno, ja gledam ove devojke mlade koje u 9 ujutru izgledaju kao da izlaze u noćni provod. Fulu su, mislim, potpuno ono, našminkane sve i tako dalje. Kukaće, naravno, kad budu imale 50 godina, kad budu vidjeli lice, kako im izgleda od ove visokokvalitetne kozmetike koja je katastrofa. Recimo, ja, pošto to, da kažem, ženski karmini nisu nijednim zakonom regulisani. Znači, i zabranjeni su za devojčice ispod 12 godina jer su otrovni. Zato što imaju teški metale jako puno. To niko neće da kaže, tako, zato što ta industrija moćna i tako lansira tu priču. I ti onda odredi šta ti želiš u životu. Ako bi želeo da vozim taj Maybach, ja bi morao svašta da radim, da se prostituišem, da jurcam naokolo, da bi zaradio Maybach. A pošto neću voziti Maybach za ovo što imam sad trenutno, meni je to vrhunski. Evo, vozila si se za mnom, šta fali mojim kolima? Ništa ne fali, je li tako? Ništa. Boš ništa. Ima i vino. Ima svašta. Ali vidite, ti kažem, apropo Maybacha i apropo kuća i bazena i tako dalje, znaš, onoliko koliko košta da izvedeš dete na pravi put, u smislu ne da mu ostaviš, apropo tvog pitanja, ne da mu ostaviš da stan ili ovo ono, nego da ga iškoluješ, da se posveti i svom fizičkom zdravlju i da zadovolji svoje kulturne i duhovne potrebe i tako dalje. Nema tih kola. Nema. Koja koštaju toliko. Nema. Samo je stvar izbora. Znaš, ja sam veoma sretan i zadovoljan zato što moja deca, velika, oni su kompatibilni sa svetom, svojom odlukom su ovde, ali zahvaljujući svom obrazovanju gde nijedan papirić nije kupljen, nijedna diplomica, nijedan sertifikat, oni mogu da žive od svoga rada. E sada, kod toga, pošto pričamo o parama, meni su nudili 89. godine da ostanem na projektu na Kornelu, davali su mi sve privilegije, green card i sve ostalo i 365.000 dolara godišnje plate. To je sada otprilike 2-2,5 miliona dolara. Ja sam rekao ne hvala, ja sam ovde na stipendiji da uradim doktorat i da se vratim u svoju zemlju. Ja sam onda smatrao da je to, i dan danas smatram, jedini pravi put. Ali u to vreme u mojoj zemlji nije bio glavni kriterijum onoliko vrediš koliko si težak i nije važno ko si i kakav si, ako staneš na novčanik onda si pravi i nažalost to je ali, tako. Ali izvini, samo dve rečenice. Vidi ovo što vam to me asociralo. Naši ljudi šalju decu na neke internate, na školovanje, na inostranstvo, ostane im deca. Ljudi, svoje sobstveno dete otuđuješ od sebe. Da. Mislim,
I onda kao, ja to stalno slušam, onda oni kažu, jel, sin mi živi u Americi, ima odlične plate. Ma nije bre tu, nije više tvoje dete. Njegova deca su Amerikanci. Imam primjer sa mojom svastikom čija deca su Amerikanci, jel tako? Ti gubiš svoje dete zato što će više zarađivati u Americi. Pa ljudi bre, stante bre, mislim. Pa zar ne želiš da tvoje dete bude tu pored tebe, razumeš, da... Da možda ga vidiš, da ga čuješ, mislim, da raste, da bude... Zar nije to smisao? Zar to nije smisao? Zar je smisao da ga iškoluješ, da on ima ogromnu platu, da živi daleko u inostranstvu, da bude ono nesrećno, da ti budeš nesrećan? Svi ste nesrećni, ali zarađuje ovo što kaže on, 350-400 hiljada dolara. A da, ali vidi, ali tu sad imaš jedan paradoks, znaš, kažu u Banatu, kaže, kada roditelj daje detetu, svi se vesele. Kada dete daje roditelju, svi plaču. I činjenica je da danas mnogi, bar nesvesno, imaju i tu negde računicu. Ja? Ako imam eksponenta negde gde možda se zaradi, pa onda će biti sutra za leku. Stide se, moram profesor da vam kažem, stide se. Nemam iskustvo preveliko sa penzionerima, ali imam sa predsjednicima njihovih udruženja. Strašno se stide i toga što ih izdržavaju deca, i čak ako ih ne izdržavaju, stide se... Sramota ih je od nemaštine. U vrijeme korone, kada smo trebali umjesto njih da idemo u prodavnicu, nisu dali da se ide umjesto njih, jer ih je sramota da kažu, e, uzmi mi paštetu ako je 90, ali ako je 100, nemoj. Ima mnogo stida. Ajme da poslušamo reči patrijarha Pavla, pa neka on bude sljedeća teza za nastavak razgovora. Duše, male konovčanik. Kad su se ti radilo, svi su se radilo, ali ti si plakalo. Potrudi se da svoj život vodiš tako, kada je kraj, da ti se raduješ, a svi da plaču. Da plaču što je takav čovjek od mene. Šta vredi čovjeku da sam sve ga dobije, a dušu svoj izgubi. Da čovjek bude svjestan da jedan put živi i da taj život upotrebi na najbolji način, onako Boško nas je Bog. E sad, profesori to sebi neće dozvoliti, a ja mogu sebi da dozvolim da budem prosta, pa ću, u stvari citirat ću pokojnog Pavla Vujisica koji kaže da neki ljudi, da ne kažem većina, iza sebe mogu da ostave nešto samo ako čučno. To je istina. Dakle, neki trag u smislu nedostajanja, ako si im ostavio dovoljno kvadrata, hiljada karata, otko znam čega, ti im lično nećeš nedostajati. A postoje ljudi kada odu, stvarno je praznina, stvarno je rupa. Rupa u ljubavi, rupa u zagrljaju, u maženju, rupa u zajedničkom smenju, rupa u kukanju. Neki ljudi stvarno ostave rupetinu. Kako da objasnimo sebi pa i deci da je ta rupa mnogo veća i važnije, da je na vrijeme napunimo nego da se raduju onome što smo ostavili, podeli i zaborave nas? Pa negde prvo da se setimo odakle ovaj čovjek. Je li on iz našeg naroda? Ili on uvežan. Mi smo zaboravili koga imamo. I da je on učio od vladike Nikolaja. Da. I Justina Ćelijskog. Učio iz Biblije mudrosti koje je svom narodu podario kao rešenje za patnju koju imaju. Da bi izbjegli bedu, a da bi poštovali siromaštvo. To je ona kopča što sam rekao da malo blaženstva podržimo. Lično sam poznavao patrijarha i... Žao mi je što nisam imao kapacitet da više usvojim od njega. Onoliko koliko sam usvojio, meni je dovoljno za čitav moj život, zato što su sve njegove rečenice bile su mudrosti, bile su pouke, poruke i izlaz. Gotovo do nivoa, mi smo ga uvijek doživljavali na nivou prozorljivosti. On se sad obraća nama, kao onda. A ne zaboravite njegov život, kada je krenuo put monaštva, da je morao da prođe patnju i stazom gdje je beda nudila svoje ponude i da je on prošao kroz bedu siromašan i uzvišen do nivoa dostojanstva čovjeka. Znači, moguće. Evo ga.
Da li je on poprimio sve obeležja ovovremenog svedoka dostojanstva? Jeste. Skromnost i posvećen svom narodu. To je duhovna linija, svetovna linija i materijalna. Sada, ako imate primjeri svog naroda koje ne slušate, koga ćete slušati? Ako su nama primjeri sad, nevaspitani bogati ljudi, nevaspitana neka ženska deca koja pričaju da su starlete, ja ne znam te prevode, ali tako. I sad su oni popularni u vremenu gdje se troši taj bogati novac, gdje se povećava patnja siromaštva i oholost kapitala. Gdje su ovi likovi danas? Gdje je vrednost života? Zašto smo se mi prepali? Od čega? Od koga? Kad imamo ovakve ljude, patrijarh Pavle je čovjek, kao i mi, posvećen životu i radostima. I kao takav došao do saznanja ko smo mi, da nam to na jedan slikovit način prenese, da kaže, pa ljudi, vi ste izabrani od Boga, družite se s Bogom, a to znači budite sa vrednostima. Nemojte gubiti vreme ni analizirajući loš, ni učestvovati loše. Ako ste negde pogriješili, negujte pokajanje da bi dobili vrednosti duhovne koje će vas staviti na nivo dostojanstva pred Bogom. I kad premine čovjek, umre smrt. Ne umire čovjek, čovjek je večan. Čega se on plaši? Ako će da zadrži staranje, da našminka lepotu i da upropasti sve što mu je dato dobro, znači on je poremećen. Da se mi vratimo na našoj poremećenosti i šansi koja je u deci, koja je u molitvi, koja je u veri. Ono sve što nam je zabranjeno. Mi smo, recimo, i u komunizmu bilo je zabranjeno, pa smo preživjeli sa tihom molitvom srca. Pa su nam posle objasnili da smo se mi i u tim vremenima družili s Bogom, ali polako. Tiho, nečujno. Ajmo mi sad sa vrednostima da se molimo unutar svoje ličnosti. Za vrednosti koje su dostojanstvo čoveka. Mi ga zaslužujemo. Sad, ako nemamo sistem, ja sam ubeđen za sve ove ljude, znam ih dosta, nesrećnika, bogatih, da su spremni jednim delom duše u pokajanju, da sad taj novac koji su sticali tako, onako, ovako, dobro, kaže Nikola, neki su se na vreme obogatili, a neki nisu. Ne, neki nismo. Znači, nismo stigli. Da ponudimo nacionalni socijalni program, investirali bi. Ne bi sve. Patnja je velika. Deo bi. Nama deo treba. Za pametno. Ne treba nama kazna robija, osveta, vješanje. To je prevaziđeno. Da ubiješ čoveka, to je prevaziđeno. Da ga promeniš, to je iskušenje. Da živiš normalno, to je potreba. Odakle, kako da ga promenite? Čekajte, vi ste, pa mogu, vi ste, kako sad, ne, pa kako vi ste samo u ovoj priči više puta izgovorili dostojanstvo. Ako imate tri anegdote, ispričam ako hoćete. Ajde. Da birate sa milijarderom, sa milionarom ili sa siromakom. S kojim ćete? Hajmo od ovog milijardera. Pričam s milijarderom, vama da ga snasmije malo. Kako ja, došao je kod mene, trebam. Ja od takvih ljudi ne uzimam pare. To je zavet, kraj. Ne mora. Zar se od njih ne uzima najviše? Ne, to je najgori novac. To morate da prezrete ako ćete da pomognete njemu. Ako vam on plati, on skupuje. Ne možete da mu pomognete. On vas je inhibirao vašim nemanjem i stvara od vas kućnog ljubimca. Ne može. I sad, kako on, ne, kaže, a meni mnogo drag. Vidim, ba, podigao sve, to je na njega. I meni simpatični. Sjedi preko puta, ja mu pomažem, ulazim u priču kako da mu pomognem. Njemu dosadno. On samo što ne zaspa. I kad se... A ja spustim ton da ga ne smeta. I ja njemu pričam polako, kao da mu u spavanku. I čovjek klonu mu glavu, a ja njemu kažem, mrš! On skoči, veli, ti nisi normalan, rekao, vidiš. Moram da te uvrijedim da bi ti pomogao. Ovdje ti pare ne vrede. Nemoš ništa da kupiš, nemoš ništa da platiš. Možda poslušaš. On je kaže, ti nisi normalan. Pa ja moram da budem nenormalan da bi ti pomogao. Ako se normalan i ti mene platiš, ja sam postao tvoj, jer moje nemanje je toliko veliko da je tvoje bogatstvo malo. Prema tome, to vam je hoćete milioneru? Ajmo. Kare milioner, ja mu nešto pomogao, jadnik nije imao gdje, zvoni telefon uveču 11, diše jedva, nemam kud, profesore, tebe imam, samo tebe imam dobro, malo li je. I ja dignem alarm, neka patnja o bolesti, strah od smrti, pozovemo ljude koji su dežurni na VMA, izađu u susret problemu, njega niko ne vidi, nego analizira njegov problem. I naravno konstatujemo da mu nije ništa,
ali ošinut. Nije normalan. I sad morali smo da pomognemo čovjeku i da konstatujemo njegov strah i da ga smirimo. Bez para. I on ide iza mene, kaže kako si me rasteretio, a inače parkirao je auto od milion. Kaže kako si me rasteretio, sad bi ti dao 200.000. Naravno, napravim tik, vratim se, kažem daj. On me pogleda, nasmeja se. Ja kažem, vidiš koliko moliš novac? Ja da imam, dao bi ti. Nemamo dakle. On stade poražen. Kad je god problem zovni, novčanik zabora. Nemoj da plaćaš moje Nemanje sa tvojim pokradenim parama. Bićemo obojica loši. Ajde bar da pokušamo da nas dvojica budemo bolji. Nisam ja bolji od njega. Pred kim, profesor? Pa pred sobom. To je savest. I hoćete o siromahu? Taj mi je najmiliji. E, to je o moje ženi. Vam podigne malo atmosferu. I zove me žena uzbuđena, uznamirana. Naravno, imam, sad će biti na svom obroku kad je ovo kažem. Dolazi hitno, problemi, policija, vamo, dostavili izvršenje. Došli izvršitelji. Ja njega kažem, molim te, pročitaj mi dopis izvršenja. I ona kaže, kazna dolazi, policija, vatrogasna, idemo u kuće, veterinar, dobijanje brava, ja kažem, polako, nek dođu, to su ljudi. To su ljudi, da osjetiš ti šta je život. Koja je vrednost? 1422 dinara. Treba da dođe policija, bravar, vatrogasci i veterinar. Ja njoj kažem, vidi, nemoj da se sekiraš. Ovi što su ovo napisali, oni su glupi, to su izvršitelji. Ovi ljudi su pametni, neće oni doći na ovakvu glupost. Znači, mi smo suspendovali sve zakone. Sve zakone. Ne postoji ni ustav, ni zakon, ništa. Zašto? Da 1422 dinara. I naravno da sam bio miran. Ja kažem, ovi ljudi u policiji su normalni. Vatrogasci su normalni. Veterinari su normalni. Bravar je normalan. Ko nije normalan? Izvršitelj. E pa pustimo tog jednog, nek se muči da dođe. Da dođe i da popiše. No molim. Pa ne vodim ni ja računi. Pa ja nisam u njegovog. On treba da se sekira što ovo nije izvršeno. Njemu je ovo zakon dozvolio. On se poziva na ustav i zakon. Moja prava da budem građanin su suspendovana. Moja prava da budem normalan su suspendovana. Moja prava da budem zaštićen suspendovana. Sve radi njegovog interesa. Šta je interes? Niste ukapirali to. Interes je da on više njega ne interese 1400, nego milion. Jer idu troškovi. Da. I sad on kad preko noći kupi kuću od 2 miliona, naravno mi kažem, ti je fin zator, svaka čast. Ajmo da probamo medicinski. Izvinjavam se, neću više. Nemojte se izvinjavati. Mi imamo odvojenu emisiju o tome. Ja sam imala raspravu i sa koleginicom. Dakle, da li neko ko je čovek, ima roditelje, posao, završio prava i tako dalje, ode u izvršitelje. Ja razumem izvršenje na alimentacije, to sve razumem. Znači, ajmo to na stranu, toga je najmanje. Da li može, kakva je fizionomija, biologija čoveka koji će da iseli ženu s decom, gledamo, medicinski, jel možete da nam objasnite, jel to fenomen, jel to... Psihopatija, to je nedostatak empatije potpuno. To je potpuno nezainteresovan za sudbinu drugih ljudi. Ali bogat je, ima. Ne treba mu, sit je, utopom je. Meni kaže, sad mi kaže... Šta god daje. Kažem, jedan monah, kaže, došao jedan bogat čovjek, kaže, a sticam okolnosti sam upoznao tog bogatog čovjeka, interesantna priča, i kaže, pa koliko ti plata ovde u manastiru? On kaže, pa nemamo mi platu. Kaže, penziju? Pa nemamo. Pa ti si promašio život, kaže, pa šta radiš ovde? Da. E, to je to, znaš, oni to... To je ovo što sam ja pričao, to je potpuna psihopatija. Ti se bogatiš, zamisli ti dođeš u toku noći ili ujutru, izbaciš dvoje male dece na ulicu, na sneg, na kišu, 10 stepeni i kažeš ja vršim zakon. Da. Šta misliš, dobije batine, pa završi urgentnom, zato što je neko zaštitio decu, onda je taj u zatvoru, a on oslobodi. Idu njegovi pomoćnici za koga ga nije briga. Ne, neko god dođe da izvrši, on je napravio čin izvršenja, napravio je zločin. I mora da zaštitite toga koja je napadnu. Neko je došao. Ona koja je napadnu, vi njega štitite. Od onoga koja je poslao napad. Sve zamenimo teze da bi izbjegli ovaj realnost. Da, ako kradete, morate da dobijete. Ipak to može da radi. Znaš, to je ono što zovu sindrom logorskog čuvara. Znaš, oni koji su u logorima bili, pitaju ga pa kako si mogao da šalješ ljude u smrt. Pokaže da nisam ja, ne, to bi neko drugi. To je kad nemaš savesti, kad nemaš empatije prema ljudima. I ne interesuje te niko. Kako ne?
Imate jedna knjiga, interesantna knjiga koja nije prevedena na srpski, ja ću da je prevedem verovatno, mislim, i to je to. Mislim, tu završavam. To je knjiga koja je vrlo interesantna, napisao jedan poljski psihijatar, Andrzej Lobaczewski se zove. On i još trojica, nekako samo i on doživeo da izađe knjiga i to vrlo tajnovito je prokrijumčaren rukopis. I on tvrdi da u stvari negde 4% psihopata vlada svetom. To su ti ekstra bogati ljudi. Kaže, 12 do 14% su njihovi pomoćnici, ostali 80% su normalni ljudi. Ali pošto normalni ljudi nisu organizovani i nemaju te mehanizme represije, oni naravno pate. I cela knjiga je, to je inače čovjek psihijatar, znači on vrlo detaljno analizira ličnost tih ljudi. Evo, ima na hrvatskom možda se nađe prevedeno, onako, kako bih rekao, nije legalno. Mislim, nema autorski prava, ali možda se nađe. Ko zna engleski možda je skine, mislim, pošto je knjiga... možda se nađe u originalu, da pročita vrlo interesantna priča. Ja sam se uvijek pitao, pošto povremeno dobijem to, izvršitelj taj, ti si ovdje imala ovu emisiju te ljude, ali tako već? Tako da ne, više puta. Šta oni kažu? Mene to stvarno interesuje. Ja bih stvarno voleo da upoznam te ljude, pošto nisam imao kao pacijente, nijedan izvršitelj ne dolazi kod mene. Ili se ne predstavi se kao izvršitelj. Ili se ne predstavi kao izvršitelj, pošto pretpostavljaš da bi im ja rekao. Šta oni kažu, mislim, kad oni kažu, šta oni, kako oni obrazlažu to? Upravo ovo što ste vi rekli, kažu neko drugi će. Ako ne budem radio ja, ima ko hoće, pa onda krenu da nabrajaju dobra dela izvršenja nad alimentacijom ili neke stvari koje su ranije radili sudski izvršitelji, ne ovi privatni. Dakle, sudski izvršitelji jesu radili izvršenje za alimentacije i za te stvari koje su... Ali je do sudskog izvršitelja djelovao zakon i ustav. Pa zato kažu. Imamo sad prečicu do naplate bez posmatranja realnih vrednosti. Vi sad nemate pravo da uzmete čoveku od nešto od čega on živi. Nemate pravo da mu ubijete kravu. Nemate pravo da mu uzmete strujomer. Nemate pravo. Zašto? Država mora da mu obezbedi minimum. On je čovjek. Vi ste sad sve što čoveku pripada obezvredili radi interesa nekih što misle da po privilegiji zakona mogu da otmu. I imate sad na sceni patologiju ovoga. Ako hoćete, mogu i taj primjer da vam ispričam. Kako je izvršio samoubistvo, izvršite. Ja i kako da je ubijen još ja jedan... Ali vidi šta mene interesuje. Zašto u celom toj priči dođe policija da asistira sve? Nikad ne dođe centar za socijalni rad. Jer oni znaju da se izbacuju deca na ulici. Gledajte, dođu ponekad i oni, ali evo zašto... Dođu ponekad i oni. Evo, oprostit ćete, profesore, moramo da napravimo jednu pa... Ali dolaze i oni, njih se najviše boje, jer u slučajima određenih izvršenja, prvo što rade je odvedu decu u starateljsku porodicu, tako da se izbegava centar za socijalni stik. Dobro, to razumem. Ali ajmo, da, pobjegli smo u jednu krajnost od koje ova emisija nikada ne beži. Evo, nastavljamo emisiju. Sad nije da mi veličamo i hvalimo sirotinju. Osnovno, profesor je rekao, siromaštvo je bolest. Zašto je bolest? Zato što donosi beda u pravu. Beda je bolest, a siromaštvo pripada i drugoj kategoriji. Blaženstvo. Znači, blaženstvo su i siromaštvo. I treba razumeti. Gledajte sad ovo. Onaj koji je digao ruke od materijalnog, nadovezat ćemo se mi i na patrijarha Pavla, ja sam se oduševila, kaže, duša tako mala ko novčanik. Ja apsolutno nemam iskustva životno ni blizu vaših, ali znam za takve ljude. Ali ima jedan koji, ja mislim i vi profesore da ga simpatišete, otac iz okoline Požarevca koji je bio gost ove emisije, to mi je velika čast, i koji je tim odlaskom i primanjem parohije u tom malom selu postigao takvu popularnost u Srbiji. I on mi negdje demonstrira kroz sve svoje videoklipove, demonstrira mi kako izgleda sreća u praksi. Pa ja vas molim samo da pogledamo jedan od njegovih klipova, da vidite šta je sreća, a onda ćemo da nastavimo da pričamo koliko to košta. Ali kako izgleda srećan čovjek, u pitanju je sveštenik, seoska parohija. Otac Peđe negdje, i uvek mi je on, dakle ja odgledam sve te klipove, takav mi je posao, ni ja ga ne volim. Odgledam ja i te satove, odgledam i jahte, odgledam koleginice koje žive, ne da ne mogu da im priđem, nego kao da ne radim isti, ali to, eto, šta je život? Obično u 15-ici dok dolazim, posebno dok se vraćam, jer to zna da potraje, u autobusu pogledam i onda pomislim gde ja grešim i onda dok izađem iz autobusa pomislim pa i ne grešim. Kad uđem u kuću i kad me spopadnu tako, možda pas, možda deca, možda morski prasići, zaboravim da uopšte ideju da negdje grešim. Ali nam se nameće. Nameće nam se kao srećnije, nameće nam se kao lepše, smislenije. A vidi, gravitacija je čudo.
i gravitacija mediokriteta, pa još potpomognuta multimedijski i tako dalje, naravno da je nešto čemu je veoma problematično i teško odupreti se. Fakat je da možeš da drviš deci koliko hoćeš, da je sreća u malim stvarima, da je sreća u kontinuitetu, da je sreća u razvoju koji je emotivan, duhovni, intelektualni i tako dalje. Oni provode van kuće ipak suviše puno vremena u varijanti u kojoj oni ne mogu naći sreću u igri ako od domaćih zadataka, od šupljeg obrazovanja koji moraju da popunjavaju individualnim radom ili kojima para da im plati nekog da im bude tutor i da uče s njim i tako dalje, a pri tome imaju nelojalnu konkurenciju u onima koji tata i mama će kupiti diplome, kupiti status. Ali ta deca su srećnije, rasterećenije. Kako onda ja... ovo nije emisija o vaspitanju dece, nego nas. Koja deca su sretnija? Pa ta koja ne mora da uči jer, ne znam, tata će da plati. On je rasterećeniji. Ne, ta deca su potpuno propranog mozga. Ta deca su 6 do 9 sati na telefonima, na tabletima. Znate šta je žalost? Ta deca žive od koncerta do koncerta, od toga da li će biti prvi red ili drugi red od nekog, nazovi, crvenog tepiha i tako dalje. Ta deca su zagledana u rol modele koji su šljam, koje je kada je zamućena bara izašla na površinu. To su sve prividi. I to što kažeš, tvoje koleginice na jahtama, na ovome, na onome, nema veze s mozgom. Platiš, neću da imenujem kome, 10.000 eura. On iznajmi za 600 eura, hoćeš Rojsa, hoćeš Ferrari, hoćeš Maybacha i tako dalje. Naprave video spot na Chroma Keyu, naprave video spot u pustinji pored Dubaja. Da? I onda se to plasira kao uspeo u životu. Alo. Pa taj zadnji deo je najproblematičniji. Uspeo si u životu kada si nešto odlučio, istrajao, postigao i obrao najvredniju žetvu koju većina tih ljudi ne zna šta je, a to je psihološki uspeh. Povećano samopouzdanje, povećano samopoštovanje, povećana motivacija. Ali Jovana, ti ćeš raditi sa 65 godina novinarski posao. Ne znam šta će tvoje koleginice da rade sa 50. Kad više liftinzi i botoksi ne budu mogli. Vidite, profesor, ja sam neostvarena domaćica. Znači, ja ne vidim sebe sa 65 uopšte radim. Izvini, ali samo da se vratim na ovu priču od maločas. Što se tiče Patrijarha Pavla, da. Budimo ljudi. Ono što većina ljudi ne shvata, to je da otvorena ruka, ja, može i da pruži i da dobije. Ta varijanta, I, me and myself, ja pa ja i tako dalje, ta gramzivost, to što kaže Vesko, dođeš mi 200.000, kao izvini, žurim, ja, ne funkcioniše. Odnosno, ona funkcioniše, ali ne traje. Jer postoji jedna zakonomernost, evo, tu smo, iskustva svi imamo. Postoji, ako neko odskoči u materijalnom, a ne uraste u taj format, intelektualno, emotivno, duhovno, socijalno, ekološki i poslovno, on će erodirati i to će se i tekako potrošiti. Poješće ga kapital. Primjer su najdrastičniji, evo, po novinama možete to naći, onoliko primjera, ovi što po svetu pa dobiju enormne pare na lutriji, ne znam, na lotovi i tako dalje, i posle i dužni i ružni sve spiskaju. I postoji obrnuto. Pazi, ja sam studentsko dete iz najsiromaškijeg vremena. Alo, kad ideš pameću, znanjem i čovečnošću, ideš ispred, ja? Život ne trpi vakum. Popunit će se i to materijalno, a će se popuniti onda i onoliko koliko budeš dozirao. Kad je dosta. Moj prvi profesor kad sam otišao na Oxford je bio čovjek u istegljenim somorskim pantalonama sa zakrpama na tvidenom sakovu i tako dalje. Nije mu to smetalo. Ali zato kad sam dva Nobelovca vodio na prijem u konzulatu San Francisco, naš
posle Pogorelićevog koncerta, imali smo problem da uđu zato što nisu bili adekvatno obučeni po nekom kriterijumu koji su imala dva orangutana na ulazu. Ali ovo što je rekao Vesko za 200.000 me asociralo, ja sam stvarno dok sam radio na klinici imao ogroman broj pacijenata i moram da priznam da od tih ekstra bogataša nikad ništa nisam dobio. Ne za sebe jer ja, meni je to sve smešno. Ako dođu, onda donesu neki viski što je smešno. Svi su znali da ja ne pijem viski, je li tako? Mislim, kad ti donese viski, to je uvreda. Meni je to uvreda. Znaš, mislim, zato što ja to ne pijem, to je bez veze. Znači, to je ono, ne razmišljam, uzeću nešto, da ovo što kaže Vesko, da ga podmitim. Moj najljepši trenutak prošli mjesec, ja sam plako. Došla je baka Vera koja ima 90 godina i kojoj sam dosta pomogao, iskuvala mi je slatko od beli trešanja. Jer ti to voliš, kaže ona. Znači, ona je sa 90 godina razlačila kore za pitu, za mene, i donela mi slatko od trešanja. To je poklon. To je poklon. A doneti čivas, to je uvreda. Zato što to je bezlično. To znači, šta me briga, mislim, ja sam ti sad to dao sad i očekuješ sljedeći put kad dođeš od mene da sad imaš prioritet. I mnogo su se iznenađivali. Jedan je čak rekao, kaže, mi prošli put donesmo čivasa, sad isto čekamo. Ja kažem, rekao, znaš da ti kaže nešto, to je bilo za prošli put. A da ti kažem, da je to samo na tom nivou, poslovno ovakvom, onakvom, ali to počinje od malih nogu, toga ste vjerojatno svesni. Nažalost, ja sam svestan zato što kažem u ovom uzrastu, a imam u kući decu. Mi smo imali jedne godine, žena je vodila statistiku, šta njih troje pojedinačno, šta zajedno, dvoje, ovo, ono, 93 rođendana su imali u toku godine. Pitam ja vas, kako da se ponašate kada vam ćerka za rođendan, dete u zabavištu, u predškolskoj ustanovi, dobije na poklon, doduše dečiju, ali firmiranu torbicu koja košta 16.000 dinara. Se šalite. Pa ja? Dobro, da, u stvari, da, ja pitam sve. Da li ćeš uleteti u to vrzino kolo, pa ćeš da dižeš kredit da tamo ti se dete ne bruka, kad ode na uzvratni rođendan, da li ćeš reći ne može ili ćeš izmišljati... Ili ćeš dati knjigu da odnese da pokloni knjigu, to sam ja radio. Naravno. Jer knjiga je najbolji poklon. Naravno, ali je nevolja u tome što to dete kad vidi tamo kiselu facu, kad onaj raspakuje poklon, ja, dete je plastična masa. Onda moram s njim da radim nedelju dana da ga vratim na fabričko podešavanje. I još jedna stvar, ono što ste pričali, izvršitelji, to, znaš, ono što mene boli, a lepo je definisao jedan moj bivši džudista, kaže, profesore, pa to je jednostavno. Reku, šta je jednostavno? Pa kaže, lepo, kaže, došlo je vreme, kaže, ono što je i napolju, to je stiglo i kod nas. Kaže, sitnim lopovima skidaju, kaže, glave, krupnim lopovima skidaju kape i kad pogledaš, čovjek u pravu. Pa, gledajte, napad na izvršitelje, sad mislim da je kazna, ne znam, 10-15 godina zatvora, i to je donet zakon u vrijeme kada je za silovanje dobijano 5-7 godina. Da, bilo je ono, kaže, bolje ga siluješ nego da ga biješ zato što za silovanje 5 godina. Da. Hvala što ste završili, da ne bude danas sve prosto na meni, ali da, više se isplatilo da silujete izvršitelje. Užas. Stigli smo do stida, u stvari o čemu se radi. Nije čak ni to koliko se ko stidi materijalne nemaštine, nego ono još teže, a to boli, ubija, sažaljenje drugih. Dakle, da banalizujemo, kada vide gde živiš ili kada čuju gde živiš, deca koje ne zovu drugu decu da dođu kod njih kući, ljudi koji sažaljevaju kad te vide u gradu, sažalje, ali stvarno, odvratan je osjećaj, potpuno nebitno iz kojih razloga, da li si u gradskom prevozu, pa oni misle da je to dovoljno za... sažaljevate, znači taj koga smo opisali u prvom delu emisije, taj sažaljeva onoga... Više je tema. Taj što je siromašan i sažaljeva. Ili vi treba da se dodvoravate čoveku koji je lojalan bez razloga i prosjak bez razloga, sa kriterijom šta on misli. Mi danas imamo poremećen sistem. Totalni poremećen sistem vrednosti i to se dešava u razmacima. Nažalost, to traje mnogo duže nego što traje
ljudski život. Tako da, da smo mi negdje određeni da smo iz jedne patnje koja je bila politička ušli u jednu drugu patnju koja se zove sad prestrukturiranje u nove sisteme i bili smo nespremni i onda i sad. Ja prosto ne mogu da ovaj izobilja što imamo greota i sramota biti siromašan. Kako to? Pa mi smo rođeni u raju. Mi smo rođeni u botaničkoj bašti. Mi smo rođeni u prirodnim resursima. Mi smo rođeni na mjestu gdje čovjeku sa malo pameti sve ima. Mi smo oaza znači života. Sve? Pa imate lekovito bilje, začine, čajeve, meleme, voće, povrće, sve. Pa naša... nije to sve. Iste... Čekajte. To je sve protiv da nisi gladan. Da. E kad zasitiš se hranom koja je zdrava i pročitaš dobru knjigu, ti postaješ čovjek. Kako? Učiš da budeš čovjek i čitav život učiš. I na kraju kad dolaze ove godine, nama je možda najžalije, govorim u svoje ime, što nisam bio bolji. Ja goreg čovjeka od sebe još nisam sreo. Na tom čovjeku radim da bude još bolji. Žao mi je što nisam mogao da se posvetim sebi, nego sam se posvećivao često tuđim manama kao mišljenju o svom znanju. Nije. Tuđa mana je nemoć, patnja. To što se mi stidimo ili se ne stidimo, to je sad postao jedan vulgarizam događaja. Mi smo ušli nespretno u pojam vrednostnog sistema koji se izopačio i pomoglo nam je. Nama je izopačan sistem pomogao, jer sad je bruka ako imaš pare, bruka je ako ovaj vrediš. Znači, šta je, ćuti, čekaj. Profesor, ja moram sada da vas prekinem. Vi kao da znate kako sam ja pripremala ovu emisiju, sami ste najavili sljedeći klip sa ocem Peđom. Dakle, rekli ste, ali ja ga pozivam sada da bude gost sa vama, neka bude četvrti u ovoj konstelaciji, jer se sam nadovezuje i to svojim klipovima nenamjerno. Još 30 sekundi oca Peđa da vidite šta znači imaš i rođen u raju i sramota od nemanja. Ajmo da pogledamo oca Peđa pa da nastavimo prekinuo sam profesor. Otac Peđa demonstrira bogatstvo. Pa, pazite, nemo je sad postao klip kada je čovjek zadovoljan. Da ste vidjeli u očima? Da, ne, on je zadovoljan, srećan, ima svoj svet, sve što je na stolu, on je na neki način zaradio, odradio, tu se to desilo, tu je to rodilo. I ta jaja, i paradajz, i slanina, sve je njegovo. I sad, recimo, kad vidite po standardu čovjeka, on ima uslove da bude čovjek. Ali po evropskim standardima i svjetskim standardima on je žestoko napao sve ekološke pokrete koje će mu stati. Zašto on živi tako u prirodi i čisto? Znači, on je negdje primjer kako treba i evo, nije teško. Vidjeli ste zadovoljnog čovjeka. Ali to je loš primjer, Vesko. Loš primjer zato što je samoodrživ primjer. Ja sam donio jedan primjer obzirom da je Jovana imala emisiju nedavno na temu hemije u ishrani i tako dalje. Znači, ovo je kupljeno kod nas u lancu. I to je sad loš primjer, ono je bio dobar primjer. Da, ali hoću da kažem, razumeš, ovaj primjer koji držim u ruci, koji je kupljen 23. aprila ove godine, i evo, pogledajte kako izgleda, stajao na sobnoj temperaturi i tako dalje, to je primjer kako da se napravi profit, kako da se zaradi. Da se prevari čovjek i priroda. A ono je primjer kako da se živi u saglasju sa okruženjem, kako da se bude sretan i zadovoljan što si čovjek, što si svoj na svome, u svom mentalnom azilu i tako dalje, a nisi natovaren konzumerstvom gdje je samo pitanje dana kada ćeš pući pod tom mentalnom šljakom koju generiše strah. Gledajte, mi opet smo zašli tu. Dakle, ja vas ponovo pitam. Hvala. Ne, ali priča o jabuci nije završena. Ja vam obećavam da ću da ju čuvam do sljedećeg aprila. Da vidimo, da. I ništa se neće dogoditi. I ništa se neće desiti. Da, neka stoji, evo je ovdje. Ja obećavam koliko bude trajalo, neka stoji tu. Ako propadne, možda samo se obradujemo, ali tako. A bojim se da neće propasti. Opet smo došli do te kritike. Ja, teško mi je da shvatim, dakle, kažem opet, poznajete više i milionera i milijardera, da su baš svi ničice nesrećni. Razumela sam priču da onaj kada siđe s jahte više ne zna ni ko je. Čikica ko čikica gubi identitet.
Ali to mora da, i rekli ste, novo komponovani, vi ste pomenuli, tu se priča negde ljudi koji su rođeni u drugoj, trećoj ili četvrtoj generaciji imućnih, kod nas nema bogataša koji nije propao, posebno od posle 45. Se drugačije ponašaju, mnogo su prirodniji, opušteniji. One koje je stekao, jel mora da nosi sa sobom? Stresu. Ja sam prirodom posla često putovao dok sam radio na klinici. Često sam bio gost tih nekih velike farmaceutske kuće. Ja sam, nisam opravdo uloženo, kako bih rekao, investirano u mene. Džabe su ulagali, ali sam sticajem okolnosti bio u nekim elitnim restoranima i tako dalje. Strašno interesantno, znaš. Pa li vredi to? Pa niko se ne smeje. Tamo nikad nećeš čuti da se ljudi smeju, da se smeju. Mislim, čuješ ono kako ja to zovem, ono sintetičko smejanje. To nije smejanje, to je trzaj. To je trzaj, to su konvulzije, to su grčevi, razumeš ovo. Pa ili ima muzike, jel pevaju? Ne, kako crno pevanje. Znači, tu su svi strahovito opterećeni da izgledaju jako ozbiljno, jako otmeno, mislim, i tako dalje. Niko se ne smeje, to se smatra nekim ekscesom. Znaš, a ja volim te kafane gde se peva, mislim, svašta gde se događa i bio sam mnogo nesrećan, znaš da sam bio mnogo nesrećan u toku COVID-a, jer mislim, išao sam ja, naravno, zatvarali smo mi kafane, ali mnogo manje nego obično. Ti vidiš da taj običan svet koji nema mnogo uživa u tome. Ja sam neposredno posle završetka rata u Bosni počeo da odlazim na razna mesta da radim i meni je strašno interesantno bilo to kako su oni u polusrušenim kućama pravili svadbe. Ja sam bio gost par puta, to se smejalo. Evo, ja stalno to pričam kao vic. Nije nikakav vic, čovjek će se možda prepoznati. To je jedan bivši oficir, neki Zoran. Oni su stanovali ono valjda jedinom u to vreme soliteru na ulazu u Banja Luku i nestala je struja. 3 godine nije bilo struje, tako nešto, u Banja Luci i na njihovom spratu se zaglavio lift. I oni su, naravno, kao pravi Srbi, tu napravili špajz. Znači, opalili su jedan katanac i tu držali stvari. To je kao produžetak stana bio. I jedno jutro dođe struja i kaže, ode špajz. Ode špajz, ja. Kako je došlo struja, ode špajz. I oni su se grohotom smijali tome. Znači, to je strašno interesantan fenomen. Ti kad vidiš te ljude neke, ne znam baš za ovu ekstremnu sirotinju, mada i oni se smeju. Bogati ljudi se nekako ne smeju. Znaš, oni su u brizi. Ima ona čuvena priča kad je onaj siromašak, to je stara arapska priča, siromašak bio, pa stalno je siromašan bio, pa mu bogataš da 1000 zlatnika. Onda on krene, ne zna šta će da isakrije, da mu ne ukradu, pa prestane da spava. Pa onda ljudi dolaze da mu pozajmljuje pare. Sad on računa, ako pozajmi pare, da li da uzme kamatu, da li ne uzme kamatu. Ako bude mnogo pozajmljivo, ostaće. I posle 10 dana, sad malo je ta priča, naravno, kako bih rekao, karikirana, on kao dođe kod bogataša, kaže, evo ti ove pare. Ima istine da ti kad mnogo imaš, ja sam imao prijatelja koji nije spavao noću, ukrašće mu BMW nov. Svako jutro ovolike moči, razumeš, dole, on uključuje se onaj alarm, onaj srećnik, na prozor, svaki 5 minuta ne spava, razumeš, mislim. Ima istine u tome da ja dok sam vozio kršav, ja nisam zaključavao kecu. Šta da zaključam, ko će ga ukrade, taj koji ga ukrade, treba popravlja prvo, treba da uloži u njega 1000 evra, razumeš, maraka, šta je tad bilo. A drugo, nema ništa vredno u njemu. Znaš, ti kad imaš velika kola, ti se sekiraš, pa skup deo, pa ovo, znaš, ima toga jako puno. Ono što je dobro, to će sad da se slomi. Znači, odmah da se razumemo. Za 6 meseci dolazi takva ekonomska kriza da svo to zanovetanje o kojima mi pričamo, to će postati relevantno. To bi ljudi trebalo da znaju. Čudi me da to niko ne priča. Znači, svi svetski ekonomisti kažu 2024. je krah monetarnog sistema, postojećeg, nešto novo će biti. Prema tome, sad uopšte nije trenutak ni za te lovatore, te jahte, ta skupa kola. Ja sam jedne godine računao, kažem, žena, ti si potpuno odlepio, ali ja sam računao šta može sa 1.000.000 evra da se uradi. Sa 1.000.000 evra. Što je nešto najmanje kao milioner, ali tako? Znači, 1.000.000 evra da trošiš 1.000 evra svaki dan. To je 30.000 evra mesečno, je li tako? Dobro. I puta 12 meseci to je 360.000. Znači, 3 godine možeš da trošiš 1.000 evra, što je problem. Mislim, kako bi ti rekao, ako ne kupuješ kola svaki mesec, a i šta ćeš tolikim kolima, ti prvi mesec ćeš nešto skupo da kupiš, mislim, ali posle toga šta će kupuješ, mislim. Koji su to proizvodi? Ti mora da izmišljaš neke skupe proizvode. Ako sad to prevedeš na 200 evra, period se produžava na 15 godina. Znači, 15 godina možda trošiš 200 evra dnevno, to je 24.000 dinara. Možda potrošiš to toliko. Mislim, ako besniš, možeš, naravno, ali za normalan život.
cipele, mislim, 2, 3, 4, 5.000. Ako ne želiš one od 700, 800, 900 evra. Ja sam jedne godine bila neko sniženje, kupio neke bosove cipele, te su se najpre raspale. One najobičnije su trajale, razumeš. Valjda nisu ni... mislim da te cipele nisu predviđene za hodanje, inače, mislim. To je samo za pokazivanje. I za trajanje. I za trajanje. Znaš, to je u stvari, te ti postaješ rob tih stvari. Ja sam nekako uspeo da izađem na vreme i svega toga. I jedan period kad sam i ja to gledao kao markice neke, sve te markirane stvari su se poraspadale. Ja ne znam da li to, ja sam naravno kupao nekim outletima na sniženjima, ali imam utisak da to nije nikakav kvalitet. Oni ti u stvari prodaju markicu. Ne misli kaput koji košta 10.000 evra. 10.000 evra košta kaput. Vidao sam ga svojim očima, neki onaj pal zileni kaput, a to je bilo na sniženju. Znači 40% sniženja, 10.000 evra. A sam sigurno i da ste upoznali nekoga u tom kaputu. Taj me zanima. Upoznao sam i... Ja uvek kažem njemu, čuvaj se ovi što puše, jer će ti progori kaput i onda će se ubiješ na licu mesta. To je besmisleno. Znaš, ti nosiš, čemu služi sat taj od 20, 30, 50, 100 hiljada evra? On služi da se razlikuješ od drugih ljudi, je li tako? Samo tome služi, jer sat služi da pokazuje vreme. Evo, ja ne nosim ovo će odavno sat, mislim, zato što nigde više ne žurim, jer sam shvatio da kad žurim da sam stresiran bez veze, razumeš? Nikad ništa nije bilo toliko važno da se stigne na vreme. Veruj mi da reći. Čak ni smrt. Jer ako ćeš da umreš, to sam naučio kao lekar, umrećeš i u bolnici. Pored svih lekara, znaš ovoga. Prema tome, to su sve indukovane, to nam indukuju ponašanje. Oni nas kao majmunčiće uče u stvari da je to jako važno. Na ove matore, valjda, ne deluje toliko, a na mlade deluje. Na mlade deluje to preko društvenih mreža, strahovito se širi. Sećaš se, ona influencerka se ubiji. Mladi upadaju u depresiju. Ja nešto računam na ono što ste rekli, da 90% mladih su pametni i dobri. I nešto stvarno računam da ih je 90%, a tih 10% postoje na mrežama. Najiskrenije sam. Ali oni su najglasniji. Da, oni su. To sigurno, da. Ja mislim da su upropašćeni. Znaš, ja mislim da to neće moći. Ja ne mogu da zamislim da će te neke devojke koje to silikoni, putovanja, Dubaj, da će ona se vrati, da se uda... Sedi kući, kuva ručak, mislim, ima hrčka. Mislim da oni definitivno su otpisani, kako bi rekli. To je jedna otpisana generacija. Mi više, mi ni ne interesuju oni. Mene interesuju ovi mladi koji obećavaju. Mi im ne pružamo kao država šansu. Ne pružamo i zato što ih puštamo u trku sa decom bogataša, sa decom ovom, sa decom onom. Oni kreću kao što sam ja krenuo, ali ja sam krenuo u vreme socijalizma i komunizma. Pa jako sam došao iz Obrenovca, a u mojoj grupi bila tri profesorska deteta i Titova unuka. Oni su svi ostali posle dalje, zato što je sistem bio takav da onaj koji je bio dobar student, prvo pa lekar i nekako isprednjačio, ja sad to ne vidim. Ja ne vidim da sad postoji taj sistem koji favorizuje pamet, nego vidim sistem koji baš obrnuto, mislim, favorizuje baš ovo drugo. Znači to poreklo, koje odakle, koliko ko ima para i tako dalje. Moram da kažem nešto, pročitao sam pre neki dan, bilo mi je jako tužno, da neka devojčica koja je jako siromašna, koja je bila prva na listi za upis na neki fakultet u Novom Sadu, da je odbijena za studentski dom, bez obrazloženja, i da ona neće upisati godinu, verovatno nema pare da stanuje. Znači, ako neko zna o čemu se radi, ja bi apelovao ako ima neko u tom... Greta, ja ću apelovati, pročitali ste, podelila sam na mrežama, istog momenta kada proverim, pitanju je izgleda i usvojeno dete, ali ajde sačekajte da proverim, a onda ćemo da apelujemo. Vidi, mogu ja samo da se nadovežem dve stvari. Jedna je vezana za to bogatstvo globalno. Verovatno ste videli računicu. Ako uzmete 500 ljudi sa Forbesa, znači 500 najbogatijih ljudi na svetu, svaki njihovo bogatstvo, ako bi podelili na populaciju sveta, svaki građanin planete Zemlje bi imao 200.000 dolara. Da. Znači, ta priča šta sa parama i to, pravi su filantropi. Ali oni to ne rade zato da bi im se odbilo od poreza, zato da bi to bilo na prvim stranicama novina ili, ne znam, na Facebooku i tako dalje. I to je ona prava priča. I deca koja su vaspitana po principu čoveku treba pomoći onda kad njemu treba, a ne kad je tebi zgodno, su nešto što je armatura i kasnije društva. Evo, dok si pričao malo čas o viskiju
i o ponudama te vrste. Jedan moj bliski prijatelj, džudista i dan danas je trener i tako dalje, Sveta se javlja i kaže, ako niste za viski, kaže, ja imam, pošto on ima svoj maslinjak i uspio je da ga dobije nazad i tako dalje, tamo pored Zadra, on sam ide tamo, bere, cedi i to, kaže, ako ste za, vrlo rado ću vam poslati moje maslinovo ulje. Evo, profesorka ima glavu. Profesorka ima glavu. Ali to je ta priča, brze reakcije, a ne varijanta, ajde, pa mi ćemo, pa svi ćemo. Ne. Nije trenutak. Varijanta je ovo što kažete za ovu devojčicu. Nepotizam, ovo ono, bilo je to uvek u nekim formama, ali bio je i nešto što je bila armatura. To je bila varijanta, ako si dobar džak, ako... Pazi, ajmo da vidimo. Gledajte šta smo radili. Ali vidi, ali zato se nađe i dan danas čovjek koji kaže, evo dajem studentima stan džabe. Ali ne, je jedini uslov, mora biti dobiti student. Mi se toga i bojimo. Dakle, to ne smije da bude rješeno na tom nivou, a najčešće se rješava tako. Pa smo malo zbrisali negdje na teren vaspitavanja bogate dece, a nismo na vaspitavanje siromašne dece, čiji roditelji pritom nisu tu. I isto su pod stresom, samo što ne mogu da zarade te milijone, nego zarade da zalepe prvi na prvi. Njih se, i oni su i po dva, i po tri, i po pet, i po šest sati na tom telefonu, ali to je zato što, ne znam, samohrana mama radi dva posla i tako dalje. Kako da napravimo dobre ljude i da li smo ih prevarili u životu? Da li smo im stavili stamar ako ih naučimo da nemanje nije najgore što može ti se desiti? Jedno je obrazovanje, drugo je vaspitanje. Nama je često postalo nevaspitano obrazovanje, pa se zove edukacija. Jo, uže, da. Znači, mi imamo vaspitano znanje koje se zove obrazovanje, znači od obraza, od ličnosti, od čoveka. I teško je vi kad nekog kvare intenzivno da ga vi popravljate. To je bacanje so u more. Jer bogati čovjek je sve kupio i shvatio da je sve ništa. I postao je siromašan, zavisan od života i to je njegov veliki problem. Imam iskustvo, rad sa decom i sa drugih destinacija gde rad na njemu košta. Šta to znači? 20, 30, 50 hiljada, pa toliko ga oštete da oni koji ga popravljaju naplaćuju. Ništa nije džabe. Mi govorimo o jednom interesu. Nikom nije o interesu da bogatog čoveka ozdravi, nego da brine o njegovim bolestima. Jer bolest donosi pare, a on zdravlje ne zaslužuje. Pa se interesi kad se podele, vide da je on treba da pati kao bogat, a da ga leči onaj kome trebaju pare. Pa obojica postoje slični. Zašto? Ovaj čuva kapital, ovaj ga troši. Na kraljevom dvoru najbolje je prolazi kuvar, jer kralj jede ono što kuvar kaže. I kuvar mora prvo da pojede. Znači, pitanje gde se, filozofija života je kako živiš. Ne sa koliko živiš, kako živiš. Da bi učio da živiš, potrebno ti je obrazovanje. Potrebno ti je škola. Znači, potrebno je dete da uči i da zna. Da se mi ne takmičimo imaš, nemaš, nego znaš, ne znaš. Zašto je imaš, nemaš prefiks? Koji je tranzitan i nebitan. Znam, ne znam, stimulans. Da naučim. Da znam. Ajmo da se takmičimo u vrednostima. Ali sad ste definisali naše seljake koji nemaju edukaciju, i hvala vam za tu reč, i meni je omražena, a toliko znaju. Da, mudrost. I trkaju se međusobno. Ako mi dozvolite, malo sam opširan kao svaki učitelj, da dođemo do mudrosti. Znači, sad su to poruke. Osnovna premisa nauke je mudrost. Nauka je saznanje o dobru za dobro čoveka. I nauka predviđa, ne nagađa, ne tipuje. Nauku vrednuju ozbiljne sredine, ozbiljni ljudi. Mi u ovom našem siromaštvu na pretek imamo kvalitetne nauke. Kako je kvalitetna nauka pomerana u ćošak, što je nekvalitetna nauka zauzela to mesto narcisoidnosti. I sad ako bit ću slobodan da pomenem jednu školu da sam skoro prihvatio predmet da radim prevenciju i zdravi stilovi života, to je gimnazija u Podgorici, Sveti Sava. U sred Podgorice, gimnazija Sveti Sava. Sad imamo jedan mali događaj gdje smo gosti u manastiru gdje se seje i neguje najbolje žito. Sačuvali smo žito
bez pesticida, bez konzervansa, čak i zemljište, se ne tretira, nego se korov kosi. I sad smo postigli rezultat sjajan, da imamo zrno, pšenično koje je autohtono naš, na našoj njivi najbolji kvalitet. Problem je da dođete do deteta, da on pojede taj hleb na vreme. I sad će biti radionica u manastiru Zlatica, iz 3. i 4. veka, gimnazija, nastavnici, vjerovatno će biti roditelji, da pričamo o zdravlju. Zašto sam prihvatio školu? Pa zato što je na prvo mjesto zdravlje deteta. Kroz mentalno, fizičko, u duhovnom. Moj program i koncept koji sam pričao ovdje o strategiji jeste 21 godina. Kad se začne dete, do 21. godine vi ga pratite i dobijate čoveka. Sa puno dostojanstva utemeljen ličnost dobijete. Preko, sve ispod toga, 27. neozbiljno je za društvo. Ako vi danas imate da broj abortusa u začeću ogroman i broj dece koje ne mogu da se školuju ogromna, vi ste objavili rat deci i budućnosti. Ako je primjer dete koje ima i koje je nezadovoljno i leči se na psihijatriji, vi imate poremećene odnose u društvu koje su iznijeli te primjere. I nismo mi svi takvi. Zašto? Pa nisu svi u Srbiji krali. Neko je radio. Nisu svi u Srbiji prihvatili osvetu kao način komunikacije, niti ulicu. Neko želi dobro. Hajmo da iščačkamo to dobro. Moramo da slušamo pamet. U našim godinama mi jedino to možemo da ponudimo. Ali nama ni bubreg neće da prihvate ako ponudimo o starije. Znači, nemoj da, ne i dobro ni davaoce krvi, neće da uzmu krv od tebe, odmah štetiš sve. Znači, šta imamo? Imamo znanje, imamo mudrost, imamo iskustvo. Šta tražimo? Sistem da nas vidi. I da mi kažemo, ovako se radi sa decom, ovako se radi sa siromašnim, ovako se radi sa bogatim. Hajde bogati, lečite se sa terapijom za siromašne. Samo da ne uđemo u bedu. Jer beda je opasna. Ono što ste prepomenuli sa puderom i karminom, bio je da moj rođak u Kolašinu doveo kobilu da potkuje, pa u jednu prodavnicu nema potkovicu, pa u drugu nema. I on ode u treću, veli, dajte mi karmin. Što će ti deda karmin, kaže, kad nema potkovice, da je na karmenišem. Znači, negdje je, dao je poruku, šta će u like prodavnica ako ne mogu da potkujem konja. Znači, negdje imamo vrednosti, mudrosti, imamo još tog života i dobru decu imamo. Dobru decu imamo. Uzimamo, nažalost, primjer loše dece kao popularnost i trend socijalizacije dece, što nije dobro. Nije dete socijalno koje je otišlo na splav i nije se drogiralo. Nego je potrošilo vreme na glupost. I vremenom glupost se zaseje kao institucija koja te nikad ne ostavi na miru. Stalno te uznemirava dok te ne potroši. Dete treba sačuvati, negovati i u njega ulagati. Naravno, potrebno su sredstva. Naravno, ne tražimo. Mi više tražimo da nas ne kradu, nego da vrate što su pokrali. Nije problem. Ukrao si, dobro. Zaradio si, dobro. Ne, nemoj vraća. Nemamo i kad. Mi stvaramo. Samo da ne stvaramo i dalje za onoga ko uzima neprimereno. Da se zaustavi malo. Ako se napravi interesni program, duboko sam ubeđen, koji ima sadržaj i posvećene čoveku, sa blagoslovom patrijarha Pavla, da možemo stvoriti sistem, da budemo primjer kako treba. Ne moramo sve da opravdamo da se preliva iz Evrope, iz Amerike kod nas. Nije tačno. Mi uvozimo smeće. Mi uvozimo ovo evropsko smeće i američko smeće i pokazujemo našem narodu da je to hit. Nama to ne treba. Nama treba njiva, treba nam krava. Ne treba krava da se ubije zato što ekološki smeta. Evo, pobit ćemo sve krave, ostat ćemo bez mlijeka, napravit ćemo veštačku. Napravili smo veštačko meso, veštačko mlijeko, veštačko jaje. Šta mi idemo? Veštačka a mi ubijamo... So. Molim? To je posljednje. Bill Gates mislio veštačka so. Da, i sad šta ste uradili? Veštačka. Napravili ste čovjeka koji je biološka vrednost. Napravili ste svetinju. Da ga trujete i testirate koliko može da izdrži. Da bi potrošio interes da bi nečije bogatstvo bilo veće. Niko nije prešao s bogatstvom tamo. Niko. Svako je ostavio bogatstvo, bogatstvo je upropašteno. Ili su ga lopovi uzeli, ili su ga kriminalci nasledili. Za dobro je veoma mali procenat. E, taj mali procenat. 5%, 10%. Mi vaskrsimo se u svoj narod. Nema deca koja ne može da uče, nema koja nema knjige, nema koji nema dva obroka u školi, nema koji nema uniformu. Socijalna priča, da li neko ima patike, vjerujem da treba stvarati društvo gde dete kad bi došlo u
skupim patikama da bi ga bilo stid. Jeste ga stid. Jeste. E sad, ko kupuje te patike, kupuje ljubav. Ko roditelj? Roditelj ne stvara ljubav, nego kupuje. Pa on je problem. On je lojalan sa lopovima na štetu svoje porodice. Ali Vesko, to je strašno lako sve rešiti. Samo niko neće. Evo ova gimnazija, neka u Čačku, beše Deo Milanovcu. Znači, propišeš uniforme i propišeš kako je patike. I te patike će kupiti za 500 dinara, jer toliko i koštaju, verovatno, kad se proizvedu. Škola će da ih kupi, da ih podeli đacima i svi će dolaziti isto obučeni. To je prva stvar. Znači, sad ovi kao, wow! Oxford, Cambridge, jel tako, imaju uniforme svoje. Svoje grbove. Svi su isto obučeni. Kako to tamo može, ovdje nikad ne može. Zamislite našu košulju izvezenu da je uniforma za djecu. I da oni nauče da izvezu svoj amblem. Jeste. Ali mi imamo toliko raskošnu priču. Zašto je raskoš kod nas dobra? Iz te raskoši koje mi imamo, stvarani su naučnici svijeta. Ja bi im bre opanke naredio da nosu u školu. Ne bi toliko. Što? Ne mora budu oni šeljkani, ima obični opanci. Ne, opanci su vrlo udobni. Ne, gledam, kad kažete opanak, uvijek to vezujemo za muku. I opanak je podnio i rat, i front, i sve. Negdje, govorimo o pristojnosti obuće i odeće, pristojnost. I udobnost i komfor. Znači, govorimo nešto što je prirodno. I nije teško da djeca izaberu šta mu je komforno, šta mu je pristojno. Vi bi se iznenadili, ja gledajući sad ovu gimnaziju, ovu djecu, pa sam negdje pitali me kako je rekao, to su zlatna djeca. Prva generacija gimnazije. Svako dete koji jabuka. Šta je moj zadatak da ih ne pokvarim? Koliko ću ih popraviti, onoliko koliko ih ne pokvarim, verujte mi, toliko su jaki. Da im treba dati samo da izaberu od dva dobro koje mu pripada. Ajmo ovako, moramo, pošto nam curi emisija, ja vas molim, u Srbiji važi još od baba tri pravila, pa vas molim da završimo, to negdje sam kroz krolove i obećala. Kada beda uđe na vrata, ljubav izađe kroz prozor, onda imate pare se ne troše, čuvaju se za crne dane, ne smeš da izneseš lepe čaše, to je za svečane pre koje se nikad nisu desile, meso se vadi ili kolači, to je kada dođu gosti i negde stvarno od sebe preko onoga što nam je već nametnuto da se nema, nama je ono što je lepo ili u vatrini ili ispod tepiha, nekako i sami sebi i preko onoga što nam je nametnuto mi sebi ukidamo. Još ti baba kaže nemoj toliko da se smeješ, plakaćeš. Pa naravno, sve mora da se kontroliš. Da. Zadovoljstvo i siromaštvo. Ima taj jedan deo u tradiciji koji stvarno... To je zbog uroka. Pa ne samo urok, dakle, taj deo čuvaj pare za crne dane i čuvaj, ne znam, za svečane prilike, malo nam je došlo u glave. Istina da kada beda uđe na vrata, ljubav izađe kroz prozor i da li onda u toj varijanti najbolje prolaze ljudi koji su i počeli iz bede, uzeli se iz bede? Nisu imali ni vrat. Ne, to je jedna zanimljivost, fiziološka zanimljivost koja se dešava, a to je da žene posle porođaja se fiksiraju za dete i gube jedan period vremena seksualni nagon prema mužu. To je normalno, mislim. Zato što njoj je sad prioritet, pazi, ženi je prioritet da rodi dete. Znam da će ovi sad, ovi transgender i ovi da skoče, to nije tačno. I feministkinje. Feministkinje, evo sad je američko antropološko društvo odustalo. Kaže, to je, kaže, šovinistički, oni skelete koji skopaju arheološke dele na muške i ženske. Kaže, što je, kaže, uvreda LGBT-a i transgendera. Možda on je bio transgender, taj što je bio, mislim, 2 metra visok sa širokim ramenima, ali tako. Ali to su te ludosti raznorazne. To je nešto normalno. Ono što sam ja naučio, recimo, u životu, jeste da smo mi, kad smo dobili decu, to su najgore godine bile, 93. a 94. godine, to su dve najlepše godine mog života, kad su plate bile 5 maraka. Ja sam imao i zdravstvene probleme i sam, i sa decom, i tako dalje. Te dve godine su bile najlepše godine našeg života, to bez ikakve dileme. I mi smo spavali na jednom dušeku u nezavršenoj kući, pošto nismo imali krevet, i bilo nam je sjajno, je li tako? Prema tome... Što znači bilo vam mislije? Šta vas je radilo? Bili smo zadovoljni, igrali smo se s decom, bili smo slobodni, ja sam mnogo manje radio tada i manje sam imao para, bio sam češće kući. Puno sam se vremena provodio s tom decom i to je strašno veliko zadovoljstvo. Meni je sad žao što nisam više provodio vremena sa svojom decom. Mada moja deca, vidim, nemaju taj utisak. Pa to je ovaj čovjek rekao.
Dakle, ništa mu kroz glavu nije prošlo što nisam radio još 3 dana, što nisam zaradio još 5.000, 7 kvadrata, 8 karata. Mnoge, sve ostalo mi je... To važi i za prijatelje dobre, koje ti zbog posla ne stižemo da se vidimo. Evo, ja i dan danas, mislim, kao ne mogu da stignem zbog ovoga, zbog onoga. Treba da se odreknemo onda posla i zarade. Treba da se odreknemo onoga što nam nije potrebno. Ja sam to 100 puta pričao. Kad je bila poplava u Obrenovcu, ja sam izašao u farmerkama sa 2 majice. I dokupio sam još 1 majicu. Mislim, i celo to leto, praktično, pošto ono bio maj mesec, sam bio u tome i shvatio da je sve što sam imao po ormanima bilo viška. Mislim, 20 sakova, 50 košulja, mislim. Smešno, razumeš, ovoga. A za odvikavanje samo pomisli da kad umreš, to će cigani da prodaju na pijaci. Je li tako nekoj? Mislim, jer to niko neće u Srbiji se ne nose stvari od mrtvaca, je li tako? To je neka navika naša. Te se stvari daju, poklanjaju i tako dalje i tako dalje. To će na kraju završiti u nekom second handu. I kad pomisliš da će te tvoje stvari koje si ti kupao, kožne jakne markirane... A radio si krvavo za nju. Imaš onog Muhiku, onoga što je snimao Kusturica film o njemu, na najsiromašniji predsjednika svetu, kad je rekao, vi ne radite za novac, vi radite za život svoj. Jer jureći novac prođe vam život. Da. A život jedino ne možeš da vratiš unazad. Znaš, to je jedino što se nije desilo. Jer uvek se u životu kažeš, ja sam bar to naučio, za ono što si, nikad se ne kajem za ono što sam uradio. A ono što nisam uradio, ubi me, razumeš? I stalno razmišljam o tome. Znaš, tako da treba malo stati, treba malo smanjiti, razumeš? Malo i živeti, razumeš? Ne samo ta neprekidna jurnjava, ali to su nas oni uveli u sistem. Pogledaj to sa filmova, ja volim one business women, one američke, oni bička da oni zovu, ono, đavo nosi pradu. Onako potpuno emotivna, nema odnos sa mužem, nema odnos sa decom. Sećaš se ono? Brza, nervozna. Brza, nervozna, ali vrlo uspešna. Izgodna. U čemu je uspešna? A u čemu je uspešna? U tome što je hladna, usamljena i nesrećna. I ona scena je odlična na kraju. To je posljednji, valjda, dobar film kad se sreće s onom devojkom koja je sve to napustila, izašla iz priče i otišla s onim momkom koga voli. I kad se njih dve sreću, ona razmena pogleda. Ja mislim, to je valjda posljednji film koji Hollywood snimio da vredi. Vidiš ovu koja je zadovoljna, ide sa momkom koga voli i ova koja i dalje nastavlja da trči kao zec. Kao taj tvoj hrčak. Ja sam imao hrčkove dok je me čerka bila mala. Kad on trči u krug zato što nema prirodnu svoju sredinu. A mora trči onaj točak, razumeš mi. E to smo mi. Ja sam, čini mi se, na vreme shvatio, ne bih shvatio se nisam razbolio. To obično shvatiš kad se razboliš. To sam i rekla ili neko iskustvo, ne daj Bože, blizu smrti. Profesore. Ja stao samo 2 stvari. Da se nadovežem na priču o dobroj deci, ali i o dobrim pedagozima. Zato što ne volim ja crno-bele tehnike. Ja sam u prošloj emisiji pričao o tome da novčić ima i treću stranu, s koje se vidi i jedna i druga. Pitam ja sina koji je u osnovnoj školi, pitam ga šta sad učiš i kako ti ide. I on kaže, evo tata, samo da čuješ. Šta sam napisao? Kaže, srpski junaci jednog dana sa porodicama su bili, drugog dana na frontovima su se borili, žene su gubili muževe svoje, a i očevi sinove svoje. Svuda se čula velika buka, u daljini se čuje vojnik što od muke kuka, za svoju zemlju vojnici su ginuli da bi se nakon smrti u visine vinuli. Komade tvrdog hleba oni su delili, u trenucima pobede oni su se veselili. Umirali su sa čašću, ali i sa prema otadžbini odanošću. Na albanskoj Golgoti smrzavali su se vojnici, dok su za njima tugovali ostali očajnici. Zbog nedostatka hrane džonove su žvakali, dok su i za njih magarci na smrt njakali. Posle dosta vremena na krv su stigli, tu su sahranili vojnike, okrepili se i ponovo uzdigli. Borbe su vodili duge, dok su nam neprijatelji uništavali puteve i pruge. I posle jake borbe pobedili smo rat, to je bio najveći srpski poduhvat. Sa kraljem na čelu, u svom kraljevskom odelu, posle crpne i duge bitke, provratili smo sve svoje gradove, sele i stanovnike. Koje razred? E, to je 8. Ali poenta je u tome da to je prava priča. To nije naučio od 13. do 15. strane, to nije, evo ti, slaba ocena zato što si pobrkao datume i tako dalje. I to je odgovor na ono od čega mi se utroba prevrće iz 90. godina kad su se pojavili ljudi koji su od nacije i od istorije i od pravoslavlja napravili zanimanja. Ja? I to je ta priča o 95% čestite dece koji ne lupaju talambase, ne vise na fejsu,
Koju obavezu osjećate prema njima? Je li vas nekad grize savest, dođu pa kažu, evo, ja kažem, izađi napolje. On kaže, ali niko nije u ulici. Svi su negde na moru, na ne znam ni ja. Nemamo problem zato što sticamo okolnosti i živimo u jednom naselju koje je slepa ulica i to dece ima na pretek. Tu su njive, tu je bara, tu je najmoderniji, najveći, najuređeniji ženski manastir u Srbiji. Tako da, što se toga tiče, nema problema. I teo bi samo još jednu digresiju da ne ostanemo na crno-beloj varijanti, a to je, držao sam svojevremeno u Bernu jednu radionicu, bilo je u auditorijumu 14 milijardera. Sedeli su u potkovici, dogovorili smo se da ne prekidamo, nego da dolaze, donose kafu, sokove, kroasane i tako dalje. I uzbuđen onaj kelner kad je gurao to, mladić jedan, zapne ovako za tepih, za onaj runner, pošto sam napravio potkovicu i zapne. Svi su skočili da pomognu, pokupe i tako dalje. Kleko je da digne te točkiće i to čovjek koji je kao najstariji sam ga stavio u pročelje i tako dalje. To je čovjek čije ime često ponovite kada krenete na jug iz Beograda, jer robna kuća koja prodaje nameštaj ne samo kod nas, nego svuda u svetu. Ali to je čovjek koji je to svojim rukama krenuo, koji je i onda spavao na krevetu koji on napravio kad je bio student. Sad moram to da vas pitam. I vozio Renault 16-icu i nije mu praziluk iz zadnjice virio. Isto ko što 90-ih u mom neposrednom komšiluku došli su Nemci da prave ugovor sa jednom firmom i tako dalje, i onda je novokomponovani vlasnik brže bolje da ih fascinira, a nemačka firma je bila Kolenovićka. Vodio ih je da im pokaže svoj salaš, pa svoj avion, pa da im pokaže svoju argelu i tako dalje. Ovi su se posle pokupili i otišli. Jer je odgovor na pitanje, a je li to i vaš deda radio i vaš otac? I to rekao, ne, ja sam sve to za 3 godine stekao. Hvala, doviđenja i tako dalje. Prosto, ono naše što je brzo, to je kuso. Ajte sad ovo pitanje. Dakle, sad govorimo o egzistenciji i ne o obogaćenju. Jedna poznanica, draga poznanica, je učiteljica. I to su male plate u Srbiji. To je, ni suprug nije nešto bogatije nagrađen od nje. Bilo je ponuđeno 1.500 dinara da čisti, 1.500 evra da čisti jednu firmu. Dakle, ili čistiš sama za 1.500 evra, ili zaposli 3 žene pa radite po 500, dalje je tvoj izbor, žena je od poverenja, toliko su je dali. Ona je pristala da čisti sama za 1.500 evra. Mnogi stvari u kući su se popravile, jer živimo svi na granici. Ja kažem, nama je negde bojler. Dakle, crkne bojler i već si 2 meseca u nekom problemu. I gledam je, koliko gledam da je zadovoljna, sva što se dešava, što je dugo želela, čeznula, toliko se svaki put zapitam da li je pogrešila. Otišla je za parama. Nažalost, živimo u vremenu u kome su ljudi spremni da menjaju svoje ljudsko dostojanstvo, a mislite da je izgubilo dostojanstvo? Svoju ljubav, opredeljenje i fokus za ono nešto drugo. Zato što ako ću imati dete koje u interakciji vremena kome živim, ulice i vremena koje mogu da mu posvetim, će zato što neću da mu kupim Nike patike skočiti kroz prozor sa 3. sprata ko što je bilo na ovom naselju u Novom Sadu, onda većina ljudi će pre podviti rep pa reći ne znam šta, pogotovo gde su poremećene vrednosti. Sve razumemo. Tih 700-800 dinara na sat što dobiješ za spremanje po kući u zbiru je neuporedivo više nego profesorska plata. Ali profesor bi i tekako pristao da radi za manju platu od one koju sada ima, kada bi imao delić društvenog poštovanja i priznanja kako ima učitelj u Japanu. To ste u Japanu je učitelj izjednačen sa... Ne, to vas razumem, ali u Japanu je i plaćen, odatle počinje, u Japanu učitelji, ministri moraju da imaju istu platu. Ja mislim da dalje nema priče. Ja mislim da je dalje sve jasno. I plus učitelj ima, ministar ima službeni auto, pratnju i tako dalje. Učitelj ima značku po kojoj kad uđe u prevoz mora da se ustane, jer on je učitelj kada udate ćerku za učitelja. Kaže, kako je, udala se za učitelja. U Finskoj je to najcenjenije zanimanje. Pa negdje i treba da bude, naravno. Ali moraš onda biti i u imidžu. Ne znam, ljudi ne znaju.
imidž, srpska reč za imidž je priličnost. Šta priliči učitelju, šta priliči, a to je... Tek opet... to se izgubilo. Dakle, nekada vojno lice nije smelo da ide sa kesom. To sam saznala pre dve nedelje. Nije smelo da nosi kesu ako je u uniformi. To nisam znala do skoro. Je li pogrešila? Ne, mi smo pogrešili. Njen izbor, je izbor. I sad je pitanje zašto je taj izbor. Možda je izbor za lečenje, možda za školovanje, možda za žrtvu. Ne, za nesrećni kredit. Ne govorim, znači izbor i izbor. Ovo što govorimo stalno, mala plate, male penzije, ne. One su nedovoljne i netačne. One su pokradene. Jer vi ne bi imali siromaštvo kad bi dali plate koje su ovaj nivo dostojanstva i penzije koje su zarađene. Neko je to ukroio i prelio u bogatstvo. Mi smo ulagali, ono zašto verujem u budućnost, mi smo godinama ulagali i decenijama u kupler raj. Do nivoa da ga legalizujemo. Evo ga legalizovali smo. Red je malo da uložimo u obrazovanje. Ako uložimo 10% koliko smo ulagali u kupler raj, mi ćemo dobiti odlično školstvo i odlične ljude. Mi smo demoralisano i devalvirano društvo. I u tom devalviranom sistemu mi uzimamo pravdanja i napade, jer svi smo pomalo krali. Sistem je postavljen tako, onaj ko nije malo krao, ne može da živi. Uzeo si više za ručkom kod gosta, kao gost, uzeo si manje od sebe da bi gost imao, znači potkradamo se. Ta duhovitost naša je jedan deo i tolerancija, uzrok zašto nam je patnja i muka ponuđena kao jedino rešenje ponižavanja. I mi smo izgubili vrednosti sistema. Da bi vama ustao neko, kad uđete kao učitelj, on treba da ima taj osjećaj, ne naređenje. Da. On ne treba da ima kaznu što nije ušto, nego potrebu da vas ispoštuje. Mi smo izgubili potrebu za dostojanstvo i hoćemo da ga kupimo i da ga zakonom stavimo. Ako vi danas za ubistvo deteta odgovarate 10-15 godina i izađete na slobodu, vi ste devalvirali dete. Ako vi danas za najveće zločine dobijate neke smešne kazne, a za prekršaje dobijate doživotne robije. Šta je doživotna robija? Uzmete kredit, neki mali, izgubite posao, vi ste osuđeni na zatvor. Vama je Goli otok interesantan. I bi se odmah povukli negde da živite bez obaveza, samo da vam ne dolazi rat. To je poniženje. E sad, ako vi imate organizovani Goli otok u društvenoj slobodi, koje je poražavanje, sistem je zatajio. Šta mi govorimo u ovom momentu? Kao ljudi koji su ostvareni. Imamo da ponudimo naše znanje, naše obrazovanje i verujte, to nije malo. To vredi najviše. U vrednostnom sistemu know-how vredi najviše. To se ne folira, to se ne kupuje, to se ulaže. Ovdje ne vredi puno. I imamo sve kvazi. Kvazi nauka, kvazi škola, kvazi diploma, kvazi vaspitanje, kvazi obrazovanje, kvazi kultura i šta smo dobili? Ne kulturu! Dobili smo negaciju svih vrednosti. Kao društveni ovaj poraz i ovaj društvenu vrednost oponašanja. Mi se ne ponašamo, mi oponašamo. Po čemu si popularan? Što oponašaš nevrednosti? I šta je poenta? Pa pad. Ti padaš u slobodnom padu i pričaš da letiš. Sve dok te zemlja ne sačeka i ne sahrani. Napravit ćeš dovoljnu rupu da ne treba niko da kopa, jer ćeš dugo da padaš, sama će rupa da se napravi. Dovoljno je samo da skočiš. Ajmo ovako. Ima šanse, optimizam je, ima šanse i bit će uspeha. Razmišljala sam o ovom čoveku koji je prošao kroz tu situaciju i natrana se na pomisao, pa bi time možda eto, na vama se lomi završila. Kad nas više ne bude, šta bi voljeli da kažu? Znam njega, on je bio... Dobar čovjek. Šta to znači? Ljudi ne razumiju šta to znači. Ne. Ne razumeju, mi smo ukinuli lepotu davanja i naučili smo se samo na lepotu primanja, da budemo ovako kovesko, što kaže Epski. Znaš, ljudi ne razumeju to zadovoljstvo davanja. Kad drugome daš, ta sreća u očima, znaš. I kad nešto pokloniš i kad nešto učiniš nekome, znaš. Zaborili smo to zadovoljstvo i postali smo sebični, egoistični, samo sebe i tako dalje. I ljudi ne razume jednu neverovatno prostu stvar. Živiš samo onoliko koliko živiš u sećanju ljudi. Samo toliko ili na osnovu onoga što si ostavio. Neko ostavio zadužbinu, neko je ostavio knjigu, neko je ostavio đake, neko ostavio ljude koje ga vole, a svi ostali kriterijumi, to iščezne. Ko se danas seća
nekih tako bogataša, ne znam, između dva rata, sem ovi koji su ostavili zadužbine. Niko se ne seća. Ko se seća 1000 doktora, akademika? Samo oni koji su ostavili svoje studente, škole, jel tako, knjige i tako dalje. Znači, ono što ostaje iza nas, ostaje ono što mi ostavimo kod drugih ljudi. Jer nema prtljaga. Znaš, kad ideš na onaj svet, nema prtljaga. Ideš go, jel tako, go se rađaš, go umiraš. I to je to. I to ljudi nikako ne mogu da shvate. To je zato što smo mi vaspitani materialistički. Da je ovo sad, samo sad. Prema tome grabiš deo, meni bude dobro, jel tako, use, nase i podase, što bi rekao moj pokojni otac. I to nam je velika muka. I mora se odučimo od sebičnosti. Vidjet ćemo. Ja se nadam, prvo sam beskreno, privilegije. Dakle, ja bih voljela u svemu što sam ikada uradila, da li je to zaista plata ili blefiranje ili tako dalje, ja sam upoznala ovakve ljude. Profesor dr. Nikola Čanak, profesor dr. Branimir Nestorović, profesor dr. Vesko Drašković. Pametnom dosta. A vama hvala. Hvala i pa. Tebi. Gledali ste Posle ručka. Imali ste šta i da čujete. Ostanite u Skepi televiziju u nastavku Telemaster i Svetlana Ceca Stanić. Vidimo se sutra. Svako dobro.